Veliko mi je zadovoljstvo što mogu da vam predstavim Utopija. Moja naredna gošća je iz sveta filma, pozorišta i televizije. U stvari, ona spada u onaj segment stvaralaštva o kojima ljudi ne razmišljaju dok im se ne ukaže na vrednost tog dostignuća i koliko ono utiče na kvalitet proizvoda, u ovom slučaju filma, pozorišta ili serije. Utopija. Drago mi je kada vidim da su projekti na kojima je ona radila ostavili pečat na kulturnu sliku našeg podneblja. Utopija predstavlja važno ime u svetu kostimografije. Ona za sebe kaže da je atipična, kao što je i njen put bio atipičan. I zato i mislim da je vredno poslušati njenu priču. Velika mi je čast što mogu da vam predstavim Momirku Bajilović. Uživaj. Svako bi da radi samo ono što mu prija, znam da nemoguće to je, zato moram utopija. Posejao sam seme, slušam, pratim da proklija, da li je odgovor za sve probleme utopija. Utop, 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 utopija, podcast utopija, podcast utopija, utopija. Utopija podcast. Šta je za Momirku utopija? E pa znaš šta, ja sam, pravo ti kažem, kad si mi to rekao, malo googlala šta je utopija i shvatila da u stvari nemam neku originalnu misao na tu temu. I šta je za mene utopija ili ti neko savršeno društvo, to je društvo koje ima visok nivo svesti i gde se ideologija i religija ne koriste kao izgovori ili neke poštapalice. Nekako gde je sve podložno kritici i gde svi imamo neku svest o zajedništvu, a da nam zajedništvo nije pokriće za surovost, nego da nam je to u stvari daje polet za neku otvorenost i preispitivanje svega. Da. Mislim, možda je to zvučalo abstraktno, ali eto, za mene to utopija, neko društvo koje ima viši nivo svesti. Da. Ali pazi, tačka. Da li, ok, ali sad, pošto, eto, radiš svoj posao i sarađuješ i sa drugim produkcijama, odnosno radila si i u inostranstvu, je li tako, ili ljudi koji ovde dolaze, znači komuniciraš s ljudima iz drugih kultura. Ali opet da se zadržimo na našem podneblju, odnosno ovde u našem dvorištu. Šta je to što bi mogli možda da menjamo, ali da govorimo ono realno, ali da dođemo, da se usmerimo ka nekoj, nazovi, utopiji. Znači, ovo sad što si rekla, i sama si rekla, ako bi googla si, da, tako. Da. Ali da li si imala neki primer nekog događaja, nečega što se, nešto što ti je sveže, pa da si rekla, brate, kako ovo ovde može, ili kako samo ovde može, razumeš, da li me shvataš? Pa ima toga koliko hoćeš sa svakom ćošku. Kažem ti, nije cilj da se upire prstom, jasno, kapiraš jasno, me, jasno. Nego samo da se osveste neke stvari, eto to je, znači... A meni jedini način, apsolutno, ko meni možda grešim, je obrazovanje. I mislim da je nazadovanje obrazovanja doprinalo tome da imamo tu amplitudu, jer mi nekako se približimo utopiji, Pa mi stalno imamo neke uspone i padove, čini mi se kao društvo i kao narod, i nekako istoriju brišemo i naučimo iz nje. Tako je. E sad sam ja možda opet otišao neku drugu temu, ali je to zanimljivo za sve nas u stvari, jer mi kao da stalno krećemo iz početka. Upravo. I mislim da tu gubimo, a mi smo vrlo posle rata se približili, mi smo i pre rata, mi smo recimo kroz umetnost to gledano imali dadaiste i nadrealistu vreme kad ih je ceo svet imao, a pre toga smo bili potpuno mračni srednji vek. Onda naša umetnost socijalistička je jedna od najoriginalnijih na svetu ikada, a najoriginalnija kod nas definitivno u našoj zemlji, jer to je nešto autentično, ništa slično, da li tako nigde ne postoji, to važi za našu arhitekturu, socijalizma, a mi ne osvešćujemo ni dobre, ni loše stvari kod sebe. I to mi je žao, jer nekako stalno sve brišemo i krećemo iz početka i nekako dostignemo neki nivo, pa padnemo popet iz početka. Da. E to je možda obrazovanje ključ toga da učimo sebi i da onda kroz obrazovanje dižemo svoj nivo svesti i razumemo sebe bolje. A mislim da je to dostupno i moguće u suštini. Da. Da nije nemoguće. Trebalo bi da jeste dostupno i moguće. Ali tu sad dolazimo do toga da prosto država ili uvek ljudi koji vode i sve, uvek je kultura i uvek je obrazovanje na najnižim. To ono što kaže Rale Milenković, dao bi sva pozorišta za jednu dobru školu.
I da, to je njegov citat koji ja obožavam da koristim, da. On je glumac. Znači, da, ima da. Pozorište mnogo važno, to mu je život. Tako je. I to je tačno. Da. Ali nije uvek, to opet ide gore-dole, znaš. A mislim da to ima veze i sa svetskim trendom, da je kapitalizam sad, to je sad šira slika, šta se dešava sa našim zapadnim carstvom, uslovno rečeno. Da. Imaš onu čuvenu knjigu 7 znakova propasti carstva. Ne, nisam to. Da, tako da smo mi možda nekom zalasku ove zapadne kulture kako poznajemo, pa mi samo taj mali deo tog propadanja vidimo. Nisam ja toliko okrenuta lokalnom da ja sad mislim da smo mi gori. Mi smo samo manji, pa to naše gore nekako očiglednije i, ajde da kažem, jadnije, uslovno rečeno. Evo, slušaj, juče sam se video sa drugarima koji su nekom igrom prilika išli u Ugandu. Znači, neki njihov prijatelj se ženio tamo i zvao ih na svadbu. Nije ni važno, sad da ne skačemo, da ne odemo. Da, ali, pokazivali su mi slike i pokazivali su mi njihov glavni grad. Znači, rekli su mi da u jednom trenutku, znači, tokom 90-ih, sad da li je bilo tokom 90-ih ili možda kad su nesvrstani počeli, nije važno, znači, Srbija i Uganda su imali isti broj stanovnika, oko 7 miliona. Ili ajde kažemo da to bilo 90-ih, nije važno. Sada Srbija ima oko 7 miliona, Uganda ima oko 45-50 miliona. Wow, kako to tako? Da. Zato što svaka porodica ima od 5 do 10 dece. E sad, postoji tamo dve Ugande, postoji siromašna, postoji ova, oni imaju svog tita, nije ni važno. Sad, hoću da kažem, uvek možeš sebe da porediš sa nečim što je gore. I onda ti kad pogledaš tamo, oni nemaju vodu normalno, samo flaširana voda, nemaju ovo, nemaju ono. I onda ti kad pogledaš nas naspram njih, što bi on to opisao, rekao je, ako smo na nekom stepenu razvoja, oni su na mestu 1, na prvom stepeniku, mi smo na 19. A zapad je na 20. Znači, mi smo tu negde, nismo daleko, koristimo sva sredstva moderne tehnologije, to što nećemo da se usmeravamo za bolje i pametnije, to je druga stvar, razumeš on. Ali, hoću da kažem, ne treba mi da se poredimo s njima, da kažemo je nama je dobro, ako je njima loše. Ali prosto ako si u društvu, ako živiš na kontinentu gde je normala da bude nešto normalno, onda prosto stremiš tome da ti to, je li tako, da se zna šta je normalno. A ne da kažeš može gore, pa budi srećan ovim što imaš. Tako da, ali dobro, slažem se da, mislim, nije pitanje kao takvo o utopiji, nije pitanje ispitivanja ili bilo čega, nego samo osvešćivanja, to je ono što ja sam ti rekao. Da, znači, tako. Po meni je ovo bolje od Google objašnjenja, razumeš u smislu, nije utopija svet, znači, upravo to. Znači, samo je potrebno naći dobre profesore, odnosno dati im stvarno ono zasluženu platu da bi našu decu usmerili na pravi put. A ne da dobijaju batine, realno, ovo što gledamo na televiziji i sve to je i da baš to postaje normalno. Ali to su opet roditelji, znaš, to smo mi. I u stvari, mi, tako i ja gledam je. I moje zgrade, sad imamo neku aktualnu situaciju, to je sad nevažno, ali mi u stvari smo problem. I eto, to je ono što stvarno svako može da pogleda u sebe i da kaže, eto, šta ja mogu, da ja mogu da budem bolji, šta je. I to je kritičnost i samokritičnost. A nekako smo se, ne znam, sad je, da, što ti kažeš, nezahvalno je kritikovati, nije to neka materija, to više pričam o nekom apstraktnom nivou. Ja ne mislim da smo mi loše. Ja mislim čak da smo jedna od slobodnih zemalja, gledajući zapad, recimo, bila sam sad u Berlinu, ti kod njih ako si pro-palestinski orijentista, možda izgubiš posao, recimo. Što kod nas, hvala Bogu, možda budeš i ja to sa engleskim glumcima, recimo, to je meni zanimljivo, u stvari irskim jednim glumcem, s kojim imam onako zanimljiv odnos, da se i svađamo i raspravljamo, ja volim da preispitujem stvari. To je za mene važno, da možemo da pričamo i o Putinu, možemo da pričamo i o Bajdenu, možemo da pričamo i o ličnim problemima. I onda je meni stalno prozivao da sam proruskinja. I ko je to kod vas, kad bi stavio ukrajinsku zastavu, ja mene bi prebrali, kažem, ali ne bi, ti kod nas možeš da staviš i ukrajinsku zastavu i rusku zastavu, čak jednu pored druge. I hvala Bogu, čini mi se, ili je to moja neka sad iluzija, da ti kod nas stvarno možeš da budeš i za Putina i protiv Putina. I da si za Ukrajinu i da si... Znaš šta, to je meni, pošto sam, ja sam građevinu ono studirao posle srednje škole, dok nisam trebaš. Ono, kao da, nisam naučio šta treba, ali nebitno. I onda je bio je tamo jedan drugar tada, ako nisam ga posle ni vidio, koji je bio skins. Znači, bio je otvoreno skins, razumeš, ono. I on je tad nešto prokomentio, a ja slušao hip-hop. Znači, meni su crnci bili uvek, razumeš, ono, sve najpozitivnije, prosto takav je bio stav, razumeš.
zbog muzike i svega, i kulture te koju sam pratio. I on je rekao kao, šta? I onda je u tom trenutku počeo da priča protiv njih. Oni uzimaju nama posao, oni ovo, oni ono. Rekao, tako je, brate, šta? Mami, nemamo rasizam u tom smislu. Kako mi imamo rasizam? Ali, pazi, nemamo rasizam, ali onda bude situacija da, da je glumac izgubio život zato što su mislili da je Rom. Razumeš, da, Maksić, da, da, da. Za, ne Maksić, Maksimović, znam, da, znam ko... pa onda da je da novinar onaj što je isto dobio batine. Znači, ima različitih slučajeva gde se pokazuje rasizam na delu, ali generalno se više slažem sa ovim što ti kažeš, da je Srbija slobodna zemlja u smislu da se... Znači, opet sad ja sam proširio. Mi smo crnci Evrope, kako ti kažeš. Ja se stvarno, ja to mislim. U tom smislu ne možemo da imamo rasizam jer mi smo predmet. E sad ti uvek imaš jesmo grupu ludaka koji će daći izgovor da nekog prebiju, ubiju. Tako je. Travestita isto su, tako će je, prebiti, tako je. Iako je beo. Znači, to su sad, ti svud u svetu imaš navijače, imaš to, prosto da. Agresija, ta vrsta agresije, nažalost... Da. To su ljudi po mene koji nađu izgovor za agresiju kroz pripadanje nekoj grupi. Sad, tako i je. Onda nađu neku grupu, da li su ekstremni ono hrišćani, da li su ekstremni nacisti, mislim, to je glupost, kakve skinse da. U Srbiji, mi smo najveće žrtve nacizma, mislim, to je poziranje, tako je. Ja sam se zabavila sa vođom skinse 90-ih. Da. Tako da, mislim, što je u stvari, evo sad iz ove perspektive mi je smešna ta cela njihova ideja o nekim crncima koji mi u tom periodu ne vidiš jednog crnca u Srbiji, mislim, da. Protiv, šta imaš ti protiv crnaca, nemaš ih, mislim. Da. Tako da je to više neko poziranje i to je sad opet neki način bio da se, mislim, u tom periodu ljudi u tom haosu rata i svega, pripadanje grupama je uvek neka vrsta sigurnosti i zaštite. I onda da. Ti izabereš grupu koja je najjača, a skinsi su ono, dominantni i jaki, da. Onda su ljudi birali da pripadaju tim nekim alternativnim grupama, jer druga opcija je bila da pripadaš mainstream, a to su Ceca, Arkani, Rati, tako da... Ispiranje mozgova, odnosno korišćenje trenutne situacije koja nas dovodi na stupanj kojima nekom drugom odgovara. Čekaj, samo sekund, sve mislim da će uvijek da te pokrije, a bolje ovako. Dobro, razumeš. Ti reći, ti si ne, you're okay. The pro, you're the boss. E, ovaj, to da, super, da, super. Da, eto samo da zaključak, da generalno sam protiv ovih ljudi koji, mislim, nisam protiv, ni protiv koga, ni za koga, ali ne mislim da možemo samo da pljujemo kako nešto ne valja, da kritikujemo i uvek ćeš naći ti u svakoj zemlji imaš i seljake, uslovno rečeno, što god to značilo, meni to nije uvredljivo biti seljak. Naravno, što... naravno. Ali primitivne ljude, neobrazovane ljude, imaš Kim Kardashian, imaš i Beyoncé, na kraju krajeva koju glumi feministkinju, a u stvari je uspela zahvaljujući mužu i ocu i Lady Gaga, koji je kao I'm born this way, a ona žena u stvari iz neke bogate njujorške porodice i sva se izoperisala. Znači, kažem, svud imaš i folirante i primitivce koji se prodaju za autentičnost, nismo mi tu ništa... Po meni, i meni to je jedna vrsta malograđanskog snobizma, da se svi kao, mi kao društvo, Bože, gde mi živimo. Znači, te neke floskole, ja to ne volim. Mm. Meni je žao nas što tako imamo divnih stvari koje ne vidimo i tako se... Ne želimo da ih vidimo, više je to problem. A ne znam problem. Zašto, kao da smo iskompleksirani, kao da ne vidimo svoju vrednost, jer smo mali, a imamo je, nismo mi... Pa ne, zanimljivo je ovo što si rekla malo pre, da smo zaboravili koliko nam je bila specifična i arhitektura, i film, i kinematografija, i pozorište uvek i jeste, i generalno i moda, i tako bili je, smo prisutni svuda, razumeš? A opet se sve to zaboravi i onda, a greške ponavljamo uvek iste, tako što je. Kaže Nušić je uvek aktuelan, i nažal, sve da. Ide i u krug, na svakih 100 godina, 200 godina ti vidiš iste situacije, i onda, ok, toliko smo rušeni, toliko smo uništavani, opet krećeš iz nule i onda ni ne možeš da ideš dalje, razumeš. Ali opet možda je to i naše neko dobro, možda smo mi kao Feniks, možda je to moramo, neka naša, možda je to neka naša dobra karma, da se mi stalno nekako iznova regenerišemo, tako i zato imamo toliko darovitih ljudi, znaš, da. Zato ja ne volim da gledam to samo negativno. Pa dobro, tu si gde si i onda tako živiš. Znaš, i živiš najbolje što možeš i nekako, ja nekad vidim sve najbolje, nekad sve najgore. Pa ne, moja sestra je otišla da radi sad u Nemačku, udala se tamo i radi u Nemačkoj, i sada radila je neko vreme i onda je počela ova situacija sa Rusijom i sa sankcijama i nemanja goriva svega i pa. I opšta panika u Nemačkoj. Opšta panika. Da li će imati za ovo, da li će imati za ono, uštede sve. Ja pitam Nina kao, realno, je li to tako? Kažem, a gde realno, šta ti je? Mislim, jeste za njih, to je ona varijanta, imaju pa nemaju. I sada prvi mali potres, to je frka, zato što se nisu upoznali s tim, ne sećaju se toga, to su generacije koje nisu imale tako taj je, problem kao mi.
A i mi smo zaboravili, a bilo je samo pre 20 godina, razumeš, ono, pre 30 godina. Ali mi se ovako vratimo, nađemo recepte za čokoladu, euro kremu, čas posla. A da, pa jeste, jeste. Dobro, ajde sad ipak, ovaj, razlog i što sam tebe zvao je taj da, da vidimo malo tu tvoju priču, kako je počela i došla ta tvoja priča vezano za, za kostim i ovo što sam ti rekao, da te smatram jako uspešno u tvom poslu i da mi je drago što te poznajem, a znamo se od tih prvih dana, jer smo sarađivali na tim prvim projektima, tvojim prvim projektima i mojim, ovaj... Ajde, jesi, odakle si, jesi iz Beograda? Ne, ja sam rođena u Foči, ja sam došla u Beograd u drugi razred tek. I mi smo, hvala Bogu, imali ono, moj tati imao tu dobru intuiciju, on je u stvari Crnogorac i on je htio u Beograd. I sreće, ispala je da smo otkrili u Foči, s obzirom da je tamo bio rat, ko zna šta bi bilo. Da. Mi smo u stvari 5 godina pre rata. Aha, ste došli, da, da, 87. Ovdje. Tako da smo imali sreću. Došli ste u vreme kada nije bilo, mislim, bilo je nategnuto, ali nije bilo onako. Nije, to je bilo, da, niko nije ni verovao da će biti rata još uvijek. Dobro, da. Do zadnjeg momenta ljudi nisu verovali. To je. Tako da sam tu došla u osnovnu školu i to me negde, ovaj, malo pre smo i pomenuli šta to beleži, recimo... Pošto mi je bilo onako senzitivno dete, verovatno svako jeste, nisam se najbolje tu uklopila. Verovatno to kad... A novo društvo novo još... Novo društvo i nekako je. I specifično iz potpunosti druge sredine. Ja sam u Poči odlično imala i sećam se, iako sam u prvi razred išla, imala sam Amru i Azor, najbolje drugarice. Da. I nekako je ta multietnička sredina bila najnormalnija stvar. Tako da... Nije bilo, mislim, prosto je meni normala, ja sam u stvari prava Jugoslovenka. Jer moj tata je Crnogorac, mama je Bosanka, a Srpkinja iz Bosne, tata je Srbin, pošto moji, u stvari to je stara Hercegovina, mi smo stari Hercegovci, tako to je. I onda meni u stvari najnormalnija stvar ta Jugoslavija i to je, i to u stvari je blagoslov. Ranije sam imala kompleks, znaš kako ti Beograđanci stalno bio kompleks ako nisi rođen tu, što je strašno u stvari malo građanski, jer ja sad odem u New York. Kao to je moj izbor. Pa ne, ali kao ako rođeni Beograđani ode u New York, mislim, šta sad treba da ga gledaju popreku što nije rođen u New York. To je meni, to je deo te naše neke iskompleksiranosti. Kao praviš važnost od nečega od čega ne treba, a ono što je stvarno važno i vredno, to neko kao da ne postoji. Da. To je meni žao, jer ima Beograd toliko lepih stvari. Nije, da, nije neophodno, nije to što si rođen u njemu samo po sebi neka vrednost tvoja. Tako je. Vrednosti tako se je. Prave, vrednosti se ma i vrednost rođeni. Nosiš u sebi i ono I što gradiš, si je. I gradiš, tako je, i šta ti porodica da i koliko si spreman da sebe da sazrevaš kroz to. Kroz sve, tako da sam ja u stvari zahvala na tome što sam ono provela detinjstvo u selu na obodu kanjona Tare i sam dedom koji imao farmu. Sad moja porodična priča, taj moj čukundede je bio jako bogat, imao je 3 puta 1000, ali to je interesantno meni uvek bilo. Mi imamo turske tapije na zemlju. On imao 500 hektara zemlje, on je bio jako bogat u tom periodu, to je bilo u 19. veku. I on je kupovao zemlju Turaka sa idejom, jer tada je bila agrarna reforma i dobijala se zemlja, ali on nije hteo da uzima, nego je rekao sve, hoću da kupim da mi niko ne bi uzeo. Ali interesantno što ti ipak uzmu. Opa, da. Ali što kaže meni moj psiholog, ja sam nasledila negde njegov mozak, ja i zaista sam, mislim da naslediti nešto ne moraš, da je dovoljno da te neko osposobi da ti sam sebi sve napraviš. Ako on sebi napravio 500 hektara zemlje u 19. veku sa surovim Turcima, možemo i mi valjda u 21. da sebi napravimo nešto što nama treba, ne moramo treba toliko, verovati. Ali ja mislim da je to mnogo važnije nego, i to je nešto što je dobro što sam ja naučila, da li sama, da li kroz porodicu, da ne treba očekivati od drugih, da niko tebi ništa nije dužan, pa ni tvoja porodica, ni da ti ostavi, ni da ti obezbedi, dužni su da te nauče da budeš sposoban. Da. Tako je, kako da razmišljaš i da budeš snalažljiv, odnosno da razmišljaš zdravo i da ideš kroz život bez straha i oslanjujući se na to što si upravo doneo iz porodice i ono što si sam napravio, a to si napravio kroz gradeći sebe, sve možeš da izgubiš za noć, eto, moj čukundeda do 500 hektara mi je ostalo sad 65 hektara, što opet nije loše, ali ta silna šuma nikad nije vraćena i sad mi, ajde vidjet ćemo, neću ništa pričam šta će biti s tim, ali u svakom slučaju taj moj neki život se kreto između to kao sela, Beograda, Foče i nekako svega pomalo. I nisam se tu, kad sam došla, kažete, osjećala svoje na svome. Pogotovo što sam došla u Jajince, koji su to vreme bili selo Beograda. Izvini, ja sam Kaluđerica, tako da razumemo, to je drugo selo. Kaluđerica 90-ih, ja sam Jajinci 90-ih. Pa sad kad kažeš Jajinci, sad to su ali to vreme to je bilo malo radničko naselje i onako. Mi smo odmah pored Banjice.
hoće kažem da su sad neki ljudi onda, znaš, ono, lagali da su sa Banjice, da. I onda ti to bude tužno. Pa kako je zima, da li si iz Kaluđerice, Banjice, malog mokrog luga, znaš. I sećam se kad sam na fakultetu, moja profesor kaže, a ona koja je, na primjer, iz Požarevca, ko da je važno, naravno, kaže, move čača, devoj, kažem, čača, čača, pa bor čovča. Meni je to bilo, ja sam stvarno moj tate je bio ono old school komunista, jedan onako čovjek neobrazovan, ali prosvećen, i meni uopšte nekog karakterisati po tome gde je rođen ili sprdati se sa tim, možda što je neko primitivan, što, u smislu primitiva ne u glavi, nego možda nema, ne znam, sredstava za nešto, ne znam, da se obuče ovako ili onako, ili to mi je baš onako malo građanski, to ne volim kod nas, tu potrebu, ali to je opet kompleks da budeš bolji od nekog tako što ćeš nekog da spustiš. Da, ali ne moraš tako da budeš bolji, možeš da budeš bolji sam po sebi. Tako je, slažem se. Ali to je sad, to je sad druga tema. Da. A čekaj, a reci mi, kako si onda u tom surovom svetu, kada si dočekana, jeli, ajde da kažemo, nije to surov, to je dečiji svet, prosto kada deca ni ne znaju kako da se odnose drugačije, nego kako si onda izašla, jesi stekla neke drugare, jesi li... Osobno nisam, ili možda je to malo bilo i do mene, ne znam, sad, znaš, ono, kad gledaš, nekako se nikad nisam do kraja uklopila, ali sam posle u srednjoj dizajnerskoj procvetala. Ja sam tu konačno osetila svoje na svom. I to je zanimljivo. Znači, htela si srednju dizajnersku? Da. A kako sam htela? Moja nastavnica likovno, koja je onako jedna predivna žena i koja je mnogo dugujem, ona je prepoznala u stvari moj talenat. Ja sam išla i pevala u horu. Ja sam bila dobar đak, ali sam bila tiha. E sad, evo, sad kad me vraćaš na to, sad se sećam i moje učiteljice, koja je bila jedna starija žena, koja možda nije prepoznala tu senzitivnost. I koja je, recimo, zvala moje roditelje da, eto, što se ja nikad ne ljam, što sam mnogo tiha. Bez razumevanja da sam ja promenila sredinu, da je logično, da naravno da... I što nema veze, nikog ne krivim daleko toga, nego je to sklop okolnosti kad te nekako ne nađeš na osobu koja te razume. Dok je nastavnica likovnog bila neko... Koja je kapirala. Ne samo, nego ko ti toliko obeleži život i onda shvatiš koliko je škola važna, koliko su nastavnici, profesori važni, jer to su ljudi koji ti ceo život mogu da promene. E, pa to je to što sam ti rekao, zašto želim da razgovaram s tobom i sa ljudima koji su u svom poslu uspešni, a nisu široj javnosti poznati, razumeš, a opet nešto se desilo u nekom momentu što im je bio potencijal da se, da idu dalje. Tako je. Nastavi. A milion je načina, milion je opcija za bilo čiji život može neko, i negativnih i pozitivnih, pogotovo kad si negde nesnađen. A doduše, to je period kad su većina ljudi nesnađeni, ima bilo onaj način. Da. Možda ne većina, ali neki ti malo, da kažem, senzitivni, delikatniji neki, da kažem, sad to zvuči pretencijozno, da kažem za sebe, ali ne mislim ja da je pozitivno biti delikatna duša. U tom trenutku posebno, kako ne, pa razvijaš se, ali delikatni smo. I? I ona je, recimo, moj brat je bio još talentovaniji od mene i ona je slala naše radove na takmičenje. Govorimo o crtanju. O crtanju i slikanju, tako je. I on je pobeđivo i ja, i nekako smo, do duše smo pobeđivali iz matematike, to sam voljela, jako sam voljela matematiku, i to mi je zanimljivo, recimo, da je sad pojma nema. O dobro, nisi u materiji, prosto. Ali opet su to nastavnici koji prepoznaju i koji ti daju inspiraciju. Sad nisu oni svima, ali to mi je divno što je tih par nekih ljudi zaista i nastavnica engleskog. Da. Da. I tih ljudi se sećaš. I seća se da ta nastavnica nas vodila i kod nje kući da slikamo, on ima divno dvorište, crtamo to cveće i to. A recimo, vraćam se na moju učiteljicu, koja je bila drugi tip, koja je bila tako malo old school zatvorenija. Ja sećam se, zaista od malena lepo crtala. Mislim, što ne mora ništa znači. Ja verujem da već dosta ljudi ima talenta za crtanje, da to nije ništa toliko specijalno, i to je divno. Mislim da svako u sebi ima neku umetničku. Ima nešto, da. I međutim, ja sećam, ja sam ih crtala slobodno i kako vidim. Ona me terala da radimo podlogu, kao da je trava sva zelena, da je nebo svo plavo, i da tako kao radimo šablonski. Meni je to bilo potpuno neverovatno. Jer sam ja intuitivno znala da se ne slika tako, prosto. Da. Viš kako je zanimljivo, kako neko može da te zatvori. Tako je. Iako iz najbolje namere. Ali da ne prepoznaješ, i zato je biti pedagog stvarno teško, i imam prijateljicu dobro koja je pedagog, koliko je teško usmeriti, prepoznati, usmeriti, i koliko treba svi da se divimo pravim pedagozima. To je stvarno profesija koja iz nekog razloga toliko podcenjena, toliko važna za sve nas. Čekaj, ali ta profesija čini srž kasnijeg društva koje dolazi, i ti gaziš preko nje, kapiraš, svi smo spremni da zažmurimo i da idemo kao, znaš, kad ti prosečan čovek kaže šta oni imaju raspust u 3 meseca,
Šta oni traže ili nešto? Pa čekaj bre, znaš ti koja je to odgovornost? Ali taj isti čovek će da krivi te iste ljude što mu je dete, na primer, narkoman ili ne znam, daleko bilo, ne znam, mislim, to. I to mi recimo je baš žao. Eto, da se vratim na moju nastavnicu likovnu. Vrati se i. I onda smo išli tu na likovnu sekciju i dobila sam nešto na opštini Voždovac, pošto se ja neću opštini Voždovac, nešto što se zove moja prva izložba. Jedna moja drugarica iz razreda i ja. Dobro. Smo dobile tu ovaj, i tu sam imala u Šumicama, to je dom kulture, to nije dom kulture, kako se to zove? To je bio neki kao dečiji... Kulturni centar ili nešto tako. Čekaj, Šumice, Ustaničko je tamo. Da. Aha. I to sam imala moju prvu izložbu. Opa, sjajno. To je baš bilo lepo. I čekaj, možda negdje imam i katalog. U stvari, nema moj katalog, nego te koleginice. A, pa dobro. Koja je na kraju upisivala likovno i 600 puta uspela. I mislim da slika sad ikone. I to je mene, u stvari, odvelo na put dizajnerske. Mm-hmm. Ali to nije bio moj ni jedini talenat, niti je to prosto se tako namestilo da sam ja kroz to našla svoju neku bazu, sigurnost i nešto gde se ja osjećam svojim na svome. I nešto čemu stremiš, odnosno nešto što te, pa videla si otprilike u čemu ideš, ka čemu ideš, ali pa, tako? Pazi, pa jesam, ali moram ti reći, treba čovjek biti iskren prema sebi, ti kad si mali, malo si lenj. Ne malo, pogotovo u osmom razredu, znaš, sedmom razredu. I onda je tebi i prija, jer kao to, umetničke škole su uvek lakše malo, znaš, od gimnazije. Mm-hmm. I manje treba se uči. A ti si već u godinama kada ti se više nauči toliko. Mm-hmm. I onda yes. Mi je bilo malo to lakše, u dizajnerska, ajde idemo u dizajnersku. Međutim, moji roditelji, naravno, tate na on moj podušao, mama je bila protiv. Jer naravno možemo biti umetnici, mi nemamo nikog u tom svetu. Ne znamo nikog, šta ćeš ti s umetnošću da umreš od gladi, tad. Ove, se tako verovalo. I onda je bio dogovor, ako ne upišem dizajnersku, da idem u neku gimnaziju i da studiram nešto ozbiljno. Mm-hmm. Mislim, to je stara priča, kako bih rekla, ali nije. Ne mislim ja da to nešto je neka borba za mene bila. Mislim da je to normalno da su roditelji brinu i da ne razumeju, a ti ako ti baš stalo, ti ćeš se izboriti. Tako je. Ne mislim da su oni, da je mama moja bila negativac u tome. Ja sam bila prva na listi u dizajnerskoj, bila sam najbolja, da, i upisala sam... naravno odmah i... A čekaj, šta je bilo za prijemnje? Imaš, nekoliko dana je trebalo crtanje, slikanje, logično, i neki test koji ne znam kako bi ga nazvala, imao si, ne znam... Opšte kulture? Pa, nije opšte kulture, nego je bilo nešto, bilo je malo i geometrije i kao senke, svetlosti, malo neke matematike, da, ali ne mnogo. Da, za perspektivu, za slikanje, za neki odnos prema prostoru, pa osjećaj sve spremala, za svetlo senku. Jesi sve spremala sa tom nastavnicom? Ne, nisam se uopšte spremala, a da, to sam htjela da ti kažem kako je bilo lepo, poklonila mi je za knjigu, za tu izložbu mi je poklonila knjigu, bože, stao mi sad mozak ovog skulptora divnog i sveće se posvete. Hrabro kreni stazama umetnosti, neka ti svaka prepreka bude izazov. Sjećam se posete i čuvam tu knjigu, naravno. Da. A isto jedna od knjiga, sad mala digresija, koju sam voljela, koju sam dobila za u drugom razredu kad sam pobedila na takmičenju iz matematike, na opštinskom, ja mislim da je bilo opštinsko, da te ne lažem. Dobro drvo, Shel Silvestre. Znaš tu knjigu? Poznatom, on imao komadić koji nedostaje i dobro drvo. To je od drve tu jednom dečaku. Aha. I to je neka knjiga koju ja danas... to je o požrtvovanju. Mislim, to je stvarno klasik. To je knjiga koja ima 10 rečenica i 20 slika. To je to. Razumem. Eto, to su te neke stvari koje su mi ostale kao nešto divno što... Da. A reci mi, kako je onda sad, ajde, iz vezano za tvoju struku, ali i to kako si proživljavala i doživljavala tu srednju školu. Ta dizajnerska škola, mislim, jer kapiram da je to, ona je sličnija ovom studiranju umetničkih fakulteta, jer si ipak vezan za predmete koji su stručni. Najiskrenije, ja sam tada ušla u najgori onaj pubertet i ja sam više izlazila i ja sam se družila dosta sa tim alternativnim likovima, kad se smo sedeli, žickali, pili, bežala sam, nadam se da moja mama neće gledati, bežali sa časova, ja sam čekala u jednom momentu, ne znam, toliko neopravdanih da su išli da tri imena su čitali po svim učionicama kao najgori izladanja, tako da sam ja tada proživala više neko životno iskustvo, što mi je drago, jer mi je to doprinalo posle da nekako osvesti te subkulture su mnogo dobro polazište za filozofiju života, za umetnost bilo koje vrste, za na kraju krajeva moj posao kao kostimografa, da zaista prepoznam autentičnost. Da. Tako da sam ja zahvalna na tom periodu, iako sam tada najmanje učila i bila kampanjac, ali sam tu neku životnu školu u pravom periodu prošla. Mm-hmm. I to su bile zaista, mislim,
ono, prave, autentične likovi, ljudi koji stvarno žive na ulici, koji žive u punk komunama, znači to je, nije bilo nekog foliranja i poziranja, to je stvarno svet u kome sam ja tada bila, je bio stvarno autentičan svet subkulture u vreme kada se istovremeno dešavaju 90. i najveći ono rast kiča i ne znam kako to da nazovem. Ja sam imala tu sreću da sam u toj manjoj grupi ljudi gde se između ostalo čitala filozofija, gde sam ja sraćemo Niča čitala uveliko tada i gde smo se nekako bavili filozofijom života, filozofijom opšte, književnošću i kritikom društva, pravo, muzikom, tako je, muzikom koja je kvalitetna, otkrivali neke nove bendove. Ja se sećam u tom momentu na Banjici bilo 12 bendova na Dedinju. Tako da je tada, kad se kaže 90. postala je ta druga strana 90. u kojoj mi se čini da se manje priča. To je razvoj sjajnih alternativnih bendova, sjajna scena muzička, koji dan danas, ja ono, odem na neke koncerte i obožavam te bendove. Da. Mnogi od njih nisu ni opstali, Ali dobro, ali su imali veliki uticaj na toliko na razvijanje pojedinaca, individua, razumeš? Jer upravo ovo što ti rekao, eto, ja sam u tom periodu slušao hip-hop, čak i ta srpska hip-hop scena koja se razvijala u tom trenutku, je, meni je to bilo takvo blago, razumeš? Zato što i onda ti izlasci, R&B, soul i mešanje sa tom američkom kulturom koja je dolazila kroz te neke izvore, razumeš, ono, kod Skrca, diskovi, jeli, bugarski diskovi i tako dalje. Ne, ovo je bilo vreme i ploča, ja sećam kad se kupila ploču Dorsa, Lajši kraj, da. To mi je bio najveći uspeh, to sam jedva smo skupili pare žicke. To je album koji mislim da u tom momentu nigde nije izašao, sem na toj ploči, to je sa koncerta. Ja sam Dorsa obožavala. Da. Recimo, a koji si smer bila u srednji? Tekstil. Da. Čekaj, jesi nekad šila, krojila, nešto? Ništa od toga. Ne, to me nije zanimljivo. Zašto prvo moja mama se time nije bavila, a šta sam ja najviše volao da radim, osnovno to je da čitam. To mi je, meni je čitanje onako, od kad sam ušla da čitam, postalo obsesija. I ja recimo već godinama ne čitam, ni blizu koliko mislim. Dobro, nemaš vremena, prosto. Pa i nema vremena, a mislim da kad imaš želju, imaš i vremena. Da, mislim da je malo i do mene. Možda su to periodi neki kada skupljaš znanje, pa periodi kada skupljaš iskustvo. Da, moguće. Tako da ja sad više živim života, manje ga proučavam iz knjiga. Ali sam stvarno, za mene to čitanje, to se sećam isto, kad sam shvatila, kad sam naučila da čitam, da sam odmah počela čitam onako da gutam knjige. To je baš bio neki moj beg od stvarnosti i od realnosti, a istovremeno i vjerojatno skupljanje, razvijanje mašte, jer sećam se Andersenove bajke, sam pročitala jedno popodne, to mi je jedna prva knjiga prava koja nije slikovnica koju sam pročitala, to je bio možda drugi razred. I ovaj... I sve bajke, naravno, sve sam bajke iščitala moguće, od kineskih, vijetnamskih, to je, znaš, ono, školska biblioteka je stvarno blago, u stvari, ti tu dođeš i uzmeš, sad ne mislim da je čitanje jedini način da se čovjek razvije i da je lepo, ne osuđujem ljude koji ne čitaju toliko, daleko od toga. A reci mi, a kako si onda došla u kontakt sa kostimom kao takvim? E, pa to je zanimljivo, ja sam išla na tekstil i... U stvari sam onako, nisam ni razmišljala šta ću da studiram, bilo mi je važnije da izlazim, da se družim, da se bavim nekako, ono, prosto neki društveni život i tako. To bi bilo zanimljivije. I svakako sam razmišljala da upišem po defaultu tekstil, jer sam završila tekstil. Ja sam iskreno, koliko sam bila upisala kao najbolja, malo sam opala. Ja sam uvijek bila dobar đak, nekako sam morala da budem, to je bio zahtev roditelja, ali sam uvijek onako kampanjski. A to je možda malo bilo i to što sam voljela izazove. Znaš, onda od sebe dovedem u situaciju da jedan projekat, to je, na primjer, mi smo ručno radili, sad se to radi digitalno, dizajn recimo za posteljinu ili za nešto, i ti onda praviš ručno raport. Sad ne znam da li znaš šta je to. Da ti ručno, na primjer, napraviš, na primjer, 50... Ne, nacrtaš, recimo, preslikaš raport, to je kao šara koja se ponavlja, i onda je ručno slikaš. Zezaš. Na većem uzorku. Znači da ti napraviš, na primjer, 30 valera neke boje i onda ih ručno popunjavaš. I onda ako ti nestane boje, ti praviš isti taj valer. I mora da bude isti. Mora da bude isti, da. Jus. Pa dobro, to je zanimljivo. U stvari mi je to stvarilo tu neku dekorativnost je razvijalo kod mene. To je strašno dekorativno, u stvari. To nije umetički slobodno. Ti se tu držiš tih pravila, na primjer, uzmeš, ne znam, to su te neke klasične vežbe koje se rade u dizajnerskoj, na primjer, uzmeš listić, cvetić i od toga napraviš raport, abstraguješ ga, napraviš raport, ponoviš ga i onda ponoviš te. Tako da je to zanimljivo, u stvari, što vidim da moje neke kolege koji su završile gimnazije i samo slikali, crtale, nemaju tu vrstu
dekorativnosti u svom da, radu. Da, nisu prošli taj drill u stvari, odnosno, ali to mu dođe isto kao istorija filma, istorija ovoga, istorija onoga, mislim, praksa, možda ja sad preterujem, ali generalno čovek iz svake struke mora da prođe svaki segment nastajanja nečega i umetnosti da bi mogao dalje da se razvija, je li tako? Zato, mislim... Možeš ti pomeniti, možeš iz različitih mesta da dođeš na istu destinaciju. Da. Neko je došao iz dizajnerske, iz te dekorativnosti, neko je došao iz gimnazije, iz potpuno nekog drugog pristupa. Jasno. Neko je... Tako da ja, sve više što sam starija, verujem da stvarno čovjek može doći na isto mesto i s potpuno različitim putevima. Mm-hmm. I to je bio moj put. Da. Možda nije, možda bi bilo i bolje da sam upisala dizajnersku, možda bi bilo, odnosno da sam upisala gimnaziju, ali mi je drago što sam, ono što je specifično u mom putu i što retko ko ima, to je taj život neki, to životno iskustvo mm-hmm. u tim subkulturama i mislim da to u mom poslu se to vidi, recimo, kroz moj predstav Brod za lutke, se, to možda mm-hmm. svi, možda moja najuspešnija predstava za koju sam dobila nekoliko nagrada i to je onako i Anina sjajna režija. Nemoj da, to ćemo posle. To ćemo se vratiti. Da. Ali eto, to... Da ostanemo na ovome sada, reci mi, i onda jel bila, mislim, idemo logično je bila odluka da onda upišeš i dizajnerski faks, ili tako? Odnosno, da upišem u akademiju i ja sam prvo htjela tekstil, ali nisam imala sad neki odnos prema, to je više bilo po defaultu. Znaš, mm-hmm. tekstil nekad ima mnogo veću važnost, jer recimo te tapiserije su nekad bila ozbiljna ono umetička dela i rad tekstilom, to su stvarno kao skulpture, to kad kažeš tekstil, to zvuči baviš se krpama, ali to je daleko od toga. Pogotovo u vreme Jugoslavije, uopšte, ne samo Jugoslavije, ceo svet je 60-ih, 50-ih, 60-ih, namamo, mnogo više se bavio istraživanjem u smislu tekstila, prediva, mogućnosti sa tkaninama, ne u klasičnom smislu, nego skulpturalnosti, tog 3D, jer to je kao neka... Ti kad podaš i ove stare naše firme, ti si često imao tapiserija na zidovima. To si možda primetio. Da. To nisu klasične tapiserije, to su stvarno neka umetička... To je za stručno oko, jeste, da, ali za laika je to, pa dobro, to što ti kažeš. I kad viš ovu, imaš i čuvenih Jagoda Bujić, recimo, one Dalmatinka, ali one sjajna umetnica, one stvarno ono, tapiseriju podigla na neki nivo koji je fantastičan. I tako da sam ja po defaultu htjela da upišem tekstil, to mi je bilo kao, ali su u stvari iskreno nisam ni spremala, mislim, da budem najiskrenija, nisam ja od dizajnerskoj baš mnogo bila prisutna, ja jesam bila, hvala Bogu, zahvaljujući mojoj mami koja je bila stroga, morala da nekako ispoštujem tu formu, ali sam se jedva provlačala odlično, evo najiskrenije, nisam ja sad tu bila od onih štrebara koji sede, rade, crtaju sve i ne mogu da kažem da sam taj svoj talenat baš mnogo razvijala koliko sam verovatno mogla, ali opet s druge strane, mislim da i talenat nije neka ravnolinijska stvar. I ti imaš periode kada skočiš, pa periode kada stagniš. Da. Pa periode kada odeš u drugom pravcu i to je divno u stvari kod... Istraživanje, upoznavanje sebe opet i preispitivanje, sve to deo života. I to je lepo kod umetnosti što u stvari, i zato je važno da i zato je umetnost između ostalog i važan što ti daje tu slobodu, da ti u stvari nisi... Ne moraš da se krećeš određenim ritmom i da nešto dostižeš. Što ti možeš da se razgranavaš i da se stagniraš, da je sve u redu, da je to sve deo procesa i da je to sasvim okej. Okay. Da li si tokom srednje škole imala kontakte s pozorištem? Da li si išla ili niste išli? Ne, slabo. Mislim, 90-ih retko ko je išao, osim ako nije imao... Nisam. Pa nisam ni ja. Bilo je ljudi. Da, okej, okay, ali je realno, isto ja malo ljudi znam, prosto društvo je takvo bilo. Mada, išto kažeš, ono, Kaluđerica isto bila, ono, pupak, ne pupak, nego... Jasno, mislim. Drugi kraj, razumeš, ono, kao selo, razumeš, tako su isto pričali. I onda, varijanta kad ti, pazi, još sam ja išao na Zvezdaru u školu, ali opet, i u Teslu sam išao srednju. I ti iz Tesle, da se vratiš u Kaluđericu, nema šanse, opet dođem do grada, tako, da idem u pozorište. To je bilo, kakvi bre, izgubim u prevozu, koliko... Tako da, kakvi, nisam tri puta išao u pozorište. Tek kad sam počeo da studiram, u stvari, ja sam tada krenuo da idem redovno i često i to. Zato ti kažem, mislim da ti možeš da uvek i kasnije da neke stvari... Nadomestiš, tako je. Neke stvari možeš, neke ne možeš. Okej, da. Meni je recimo drago što sam u pravom momentu čitala pravu literaturu, što sam čitala Hese u vreme kad se čita Hese, Demijana i... Stepskog Vuka, na primjer. To mi je drago što se tiče literature, čini mi se, nekako baš imala u pravom trenutku razvijala neke prave stvari i to mi je dosta pomoglo da razvijem kritičko mišljenje, da
razvijem možda i način izražavanja, razmišljanja koji mi je pomogao kasnije u životu. Da nisam, ja sebe ne smatram klasičnim kostimografom. Dobro, super. U smislu da nekog zanatlije, nekog ko se bavi lepim kostimima. Niti me to zanima, niti mislim da je to suština mog posla, jer ako je to suština, ja ga ne bih radila. Jasno. Ali dobro, doćemo do toga. I čekaj, onda šta, znači upisala si akademiju? Ne, ja sam planirala sa drugaricom, mi smo tad, moja najbolja drugarica koja je bila ono, skineta, i ona je sad živjela u Americi 20 godina i potpuno je promenila naravno ploču, tamo se zabrala sa crncima, mislim, to je smešno, ono što smo pričali, to naše skinsima smešno. Da. Ali to bio dobar nekako, znaš, to je bio naš zid od tog rata, od te, ono, da kažem... Pa, od palme, od tih nekih, ono, odjednom su narodnjaci postali, ja se sećam momenta kad su jednom Pinka, narodnjaci postali, tad još nije ni bio Pink, ja mislim. Mislim da je palma bila Pink pre Pinka. Palma je bila, pa dobro, da. A ja se sećam momenta, to, kad kažu kako je krenuo rat, kako su krenuo prolaze kamioni, ono, ukradenih stvari sa ratišta, da, svašta neki shady biznis. Ja se sećam kako su odjednom moji drugari iz škole osnovne, koji su bili oni punkeri, ovaj, odjednom počeli slušati narodnjake, da je to bilo, i seća se ramo, druže moj, to je bilo neka da. I to je odjednom postalo okej, nekako se svet odjednom promenio preko noći, odjednom su se postalo bitno šta nosiš, jer to kad smo bili klinici, znaš, sam nije bilo bitno. To jednom ono u sezoni to dvedu roditi, svi su bili manje više siromašni, bar u tim manjim mestima. Yes. Kao što su Janjci, kao Žerica, odiš, kupiš jedne patike za sezonu, nas troje bilo, jedan, po jedan džemper, po jedne patike, to ti je to. I sad odjednom status i simboli, novac, odjednom ti sad se upoznaš sa nekim drugim i to te šokira. I mi smo se time štitili tako što smo pripadali nekim subkulturama, što smo recimo u mojoj ulici konkretno imali problema, kao padavičari, pa su nas i napadali na ulici mojeg brata, moje drugarice i mene. Ja sam tad bila potpuno duga crna kosa, uvek crno, onako, potpuno vamp, da, i piercing u ono, cele uši. Da. Tako da je to ovaj, to je nekako bio način da se zaštitim i da nađemo svoj neki autentični svet. Što je, opet, svaki ima svoj način, sve je legitimno. Da, svi su mislili da smo narkomani, ali smo što su svi ti dizalaši posle se navukli na heroin. Naravno. I meni je to žao, jer to je opet sad, svi smo se mi u tom svetu gde ti se zemlja raspadne, mi smo u stvari orobljeni od zemlje. Tebi samo neko preko noći uzeo tvoju zemlju. Jedno su nagrnule izbeglice koje smo mi na periferiji najviše osetili, ljudi u centru nisu, i ti ih naravno kao klinac ne voliš jer te ugrožavaju, oni stvari jadni ljudi su ostali bez svega. I odjedno se promenila slika mog sveta. Da. Taj moj svet se preko noći vratio i tvog se promenio, ti odjedno imaš gomila nekih komšija, izbeglica, neki paketi, imaš one... Ja imam i rodbinu koji su bili izbeglice, moji su tetka, teča, brat i sestra i baba, očeva, majka. Oni su 95. od Oluje, oni su došli kod nas da žive, znaš, a ovo što pričaš isto, pola Kaluđerice je bilo Kosovo, pola bila Bosna, razumeš, tako da. Pa ti imaš i ovi što su došli s lovom, pa grade kućerine u bundama, foliranta, bili ono stvarno ljudi koji su, ono, su jako ugroženi. Koji su sve izgubili, tako je. Tako je, tako da je to zaista se... Samo se tražio povod da nekog mraziš u stvari, takva je bila situacija. Ali to je razumljivo, kako ti da se snađeš tome kad si ti ugrožen, moraš nekog da kriviš. Da. I kako da, i ti kriviš tog nekog koji je tu došao, jer u tvojoj glavi on je kriv. Ja to razumem u tom nekom smislu. Psihološki, da. Ali dobro, nije ni cilj sada da nekoga i napadamo ili da branimo. Okej, ovo je samo da ga osvestimo. U kom periodu smo se razvijali. Tako je, to je sve nas je. Pa vidi, evo ja sad mogu da kažem, ne retko razmišljam o tome. Znači, od moje, nama su porodični prijatelji u ulici su Hrvati i oni su 90-ih imali, baš su imali problem, ja sam to kasnije saznala, da su oni imali, nisu se osjećali sigurno i tako dalje, ali su oni nama bili super, išli smo mi kod njih, oni su dolazili kod nas, da bi ja u jednom trenutku bio povučen nekom ekipom, ono kao SPO, Drašković, Šešeljovo, ono, ja idem ulicom i ja pevam četničke pesme, razumeš, naglas. Zemljaš, ti mi ti uopšte ne izgledaš tako. Pa ne, ni ja sam sebi ne izgledam, razumeš, ali, znaš, ono kao kad te ponese, razumeš, kao, pa da, tako reći. I sećam se da je Keva došla i rekla kao, slušaj, pa ne možeš da pevaš, ali to su one najgore bile pesme, razumeš, da, pa, tako reći, razumeš, ono, i onda, tek onda ja skapiram, znaš, to ti je ono kada si povučen, uvučen, čak
nije bila nikakva zla namera, nego to eto kao drugari su to radili, pa i kao i ja da ne biš trčao, razumeš? Jer u tom trenutku ne znaš da kažeš neću ili ne znaš da pa nemaš ni svest o tome šta to znači. Tako je, da nekog vređaš. Ni osjećaj konteksta, jer ti to nemaš, još si mlad. Jer to druženje se nije zasnivalo kao što ti kažeš u tvom slučaju sa tom ekipom gde ste imali kritičko razmišljanje. Pa čak i ako ste grupa, ali vi ste u toj grupi. To je ono što sam ja kasnije imao sa hip-hopom, gdje smo mi imali to. Muzika, umetnost te vezuje. Zašto je važna umetnost? Zato, i to je ono što je dobro, da u stvari mi, bilo koja vrsta umetnosti, ja. Jer umetnost ti daje jednu dobru, zdravu podlogu za pripadnost, jer bolje da ti muzika bude način da pripadaš nekoj grupi, a kao mlad čovjek ti moraš da pripadaš, to je ljudska potreba. Naravno, pamtive kada pripadaju, ljudi su uvijek udruživali, to je sad druga tema, što kapitalizam propagira tu ekstremnu individualnost i ljudi su sve depresivni. Naravno da želiš da pripadaš, naravno da želiš da budeš deo neke grupe, što kažu treba celo selo da se dete odgaji, tebi treba... Treba ti pleme, komšiluk, ali treba ti danas. Evo, mislim, imam dve bratanice, hvala Bogu, i ne možeš niko sam. Znaš, tako da, to je sad opet digresija, ima taj američki ekonomista koga sam jedno vreme pratila, koji ima knjigu koji zove The S-Word, pošto ti je u Americi S-Word, socijalizam, to im je kao da kažeš, ne znam, ono, ne, staljinizam. Da. Razumeš, i to je mnogo smešno kako, a ja zaista mislim da je socijalizam, odnosno socijalni aspekt ljudske vrste, apsolutno on ne treba ignorisati, podcenjivati snagu. A to Wolf? Nije? Moguće da jeste, on je stari sa naočarima. Ja mislim da je Wolf, da sam gledao par tih njegovih, isto mi se dopada, ali da, njega su napadali iz razloga što navodno on propagira navodno marksizam, odnosno komunizam, a kroz to socijalizam, ali u stvari on je objasnio da je socijalizam po njemu je socijalizam nastao kao potreba kritike demokratije, odnosno kapitalizma. Odnosno samo kao kritika kapitalizma. Pa dobro, ali Marks je kapital napisao kao odgovor na industrijsku revoluciju i pojavu kapitalizma kao tako. A svako ga čita onako kako njemu odgovara. Ti koji ga kritikuju uopšte nisu čitali. Evo, ja sam jedan od redkih ljudi koji je pročitao ceo kapital. Verovali ili ne. Svih 1200 strana. Tako da, on se uopšte ne bavi ideologijom. Drugo je, sad sam ja opet pobegla s teme, drugo je manifest komunistički. Ja pričam o kapitalu. I meni iz kapitala, kao neko koji se bavi umetnošću, ostale su mi stvari uslovi života radnika. Nešto što napisuje. Child labor. Znaš, kako... Svi treba Marksa zbog toga da pročitaju. Da. To ti daje uvid u industrijsku revoluciju i šta ona znači. I naravno da se pojavio marksizam kao odgovor na to da ti imaš potpuno neregulisan rad, gde se sve sliva u ruke kapitalista, gde rade deca u rudnicima, gde žene daju bebama opijum da bi mogle da rade što duže, jer je neregulisano radno vremena. Tako da, kogod priča o marksizmu u negativnom smislu, okej, naravno, on priča o staljinizmu, verovatno. Dakle, ja ne znam šta. Pa ne, jer to je marksizam i utopija, on se čovjek, mislim, pa sve je utopija, ali sve, i kapitalizam je utopija. Skoro mi je izašlo nešto, a sad mi pravimo veću digresiju, ali nema veze, zato što nadovezujemo se. Kaže čovjek, zašto je neko verujući ili nije verujući? Zašto je ovakav? Kaže, ljudi ne veruju u Boga ili ne veruju u ideal ili nešto, zato što gledaju na to horizontalno. Odnosno, neko kaže Bog ne postoji zato što ginu neka deca, zato što, razumeš, Bog to nikad ne bi dozvolio. Ali ti moraš da gledaš vertikalno, u smislu da svako gleda ne iz svog ugla kao ja sam bitan, razumeš, nego ne možeš da donosiš zaključak u odnosu na nekoga šta se drugima dešava. Ti možeš da tražiš da popraviš sistem, da popraviš svet, ali i to što se događalo, što je izazvalo ovu revoluciju, industrijsku revoluciju, odnosno Marks, što je uradio taj kapital, on je uradio zato što to nije, što individue, pojedinci, odnosno ti najbogatiji, ti kapitali, odnosno ti feudalisti u tom trenutku, koji su postali, oni su samo prešaltali, kao i sve do sad što se radi, isto kao što neokolonijalizam, to je samo kolonijalizam i dalje postoji, samo što u drugom obliku, znaš kao, tako da, to je to, znaš, samo se stvari drugačije obuku i drugačije se našminkaju da bi se nastavilo, jer niko neće da ostane bez novca i... Pa to ti kažem, ta kritika UFO kao da je, pa šta je ideja marksista, znaš, koji je najgore na svetu biti marksista, kao, znaš... E ne, ali njega, ja imam utisak da njega kritikuju samo zato što oni čitaju njega kao
komunistu. Pa zato ne... šta je ko je komunist? Znaš, a čak ne, i da jeste. Znaš, uopšte ta ideja da je komunizam nešto najgore i to po Staljinu sad. To recimo i Jordan Peterson kad imao sa, ne znam da si gledao sa... sa Žižekom imao kao neki... Jesam, i to je toliko sve što je počinje priča, nisam ništa čitao vaše. Kako ulaziš u duel na osnovu nekih par, opet floskula, nekih šta se misli o marksizmu, glavno se misli se jednako lenjinizam, jednako staljinizam. Nisam ja ekspert, daleko od toga možda ja lupam, da. Ali bar ono, moje tumačenje priznajem da je moje iz onog što sam ja pročitala direktno kod Marksa. Da. Ja sam možda neke stvari previdela jer sam bila mlada i zanimalo me nešto drugo, ali ono što sam ja pročitala to je da ti on nikakvu doktrinu ne nudi u kapitalu. Ili ja nisam videla, nego samo analizira stanje kapitala, šta znači kapitalizam, jer je to sad, tada nova pojava i on je to prepoznao i odlučio da napravi studiju. I ja samo to vidim u kapitalu. E sad, manifest, to je neka druga priča, to priča o akciji, dobar, opet je vezano za određeni period, kad ti u stvari ne možeš verovatno bez neke takve akcije u tom periodu biti da li nešto treba drugo. Potpora, da, mogu, da, neka, da. To je drugi sad, sad smo opet otišli. Ali, ajde da se vratimo mi na tvoju, na tekst, tako je. Na moj tekst. E sad, i sad, pošto smo nas dve više, mislim, izlazile, dosta smo se i pili u dizajnersku, mi smo za vreme velikih odmora pili, ljudi su se drogirali i svašta. A sad ću ti reći kako sam ja prestala da duva. I tako svašta. Carica. Svašta je tu bili čaj od maka. I daj, dobro, sad neće da se mama moja neće gledati poludeći. Dobro, što vidiš da si izašla na zdravo i no, dobro, dobro, ali to je sreća, tako da budi zadovoljna. Pa dobro, znaš. Zahvaljujući opet mom nekom, ajde da slušaj, kažem, kritičkom mozgu, što tako je jako važno, tako koji, da li mi je od tate. A opet da se vratimo na Hrvati, moj tati imao kumove muslimane, kao što ja sam odrasla među njima. Najbolji prijatelji su bili Hrvati, Koronje. I oni su recimo, pošto imao opet bio neki general, jedan je bio stomatolog, drugi na VMA, jedan od prvih ljudi koji je presadio sa slagačite bubrege i on je bio recimo, slao ga je Tito Bude Gaddafijev doktor godinu dana i to su bili tatni prijatelji. Oni nisu imali problema, ali možda zato što su bili u tim, da kažem, visokim krugovima. A sad, verovatno da su živali u Kaluđerici u nekom, ne znam kako bi se osjećali, ili u Jajincima, oni su ljudi živali i zaista divni, nažalost su pokojni, ali... To su neki onako, taj recimo konkretno doktor Goran Kronja bio revolucionar u svom poslu, a njegova ćerka Selma je završila moj fakultet, ona je godinu starija, ona isti kvacin završila, tako da su se posle sretali na fakultetu. Ali da se vratimo na moj fakultet i nas dve ko ćemo pišemo tekst, ona kasnije na prijemni, mi se ništa nismo spremali, došli ljudi spremali se mesecima, godinama, slikali. Nas dve onako polupani iz dizajnerske došle. I naravno ne prođemo. Tad je bilo jako teško pisati primenjeno. Ljudi su po 5, 6, 7, 10 puta pokušavali. Znaš, nije toliko danas, prijavi se gomila ljudi. Sad se prijavi 6 ljudi za 6 mesta. To je sad opet, vratit ćemo se to, zašto više umetnost nije zanimljiva ljudima. Ali tada, sad je opet to bio eskapizam. Ljudi su, mnogo se više studiralo, mnogo su se više ljudi, valjda kad nemaš nikakvu mogućnost posla, da je bar da se obrazujem, jer su fakulteti bili besplatni. Tako je. I recimo, i ljudi su jako želeli da studiraju umetnost. E sad, zašto je to tako bilo tada u tom najgorem periodu? To bi možda neki sociolog mogao da proučam. Da. Ali je jako likovna akademija opisati. Ja znam kad sam je opisala akademiju, došla na akademiju, klub akademija gde smo izlazili i kad sam, studenti akademije su imali besplatan ulaz, kad sam im rekao, ovi su navratni, wow, bravo, znači to je bio ogroman uspeh upisati bilo koju akademiju, da. I likovnu i primenju, pogotovo likovnu, ja sam na primenju, i nas dve ne upišem ni ništa. Ona tada odluči da je do Ameriku i posle godinu dana je otišla, a ja sam se zaposlao u hotelu M u minibaru, tu me tata zaposlio, neki njegov poznanik je bio direktor i kao to je najsigurnije, nemaš kontakt sa gostima. Tako da sam je radila u hotelijerstvu jedno vreme. Dobro. To je zanimljivo bilo. Da, super. I to je opet dobro iskustvo, jer resetujete malo, znaš, onda shvatiš šta želiš, šta ne želiš i odrasteš i kažeš, ok, imam opciju da radim, ne znam, neki posao, imam, znaš, nekako sam se tad sabrala i odlučila da stvarno upišem akademiju i da... Da se pripremiš. Da se ovaj put pripremim. Ali opet sam se spremila samo 2,5 meseca. Pa dobro. Pa dobro. Naspram prvog puta. To je još tad krene bombardovanje, to je bilo ludilo. I tako da je meni super što sam imala osjećan kao da sam odrasla kao američko dete, znaš, koji se romaše porodice, pa sam radila i te poslove. Nekako mi je to zanimljivo i drago mi je što je to tako bilo i mislim da je to uticalo na, prvo moj otac bio socijalista, odnosno ajde da kažem komunista, da je to uticalo na to da ja postanem onako jedan socijalista u suštini, da zaista nikog ne podcenjujem, da zaista verujem da svaka profesija ima svoju vrednost, da ceni malog čoveka, da cenim običnog radnika i to je nešto što... Sad to zvuči kao da sam ja neki neobičan radnik, pa sa visine gledam, ne.
ali opet, ajde da kažem, moj posao je uslovno rečeno elitistički, naš posao je elitistički. Da. I to isto ne bi trebalo da bude. Mi smo, mislim, vi ste bili trubaduri do pre ne znam koliko vekova. Tako je, ne. Znaš, ajde da dakle, trubaduri, to je bilo pogrdno. Dakle, neko kaže da si glumac, razumeš, dakle, nešto, to je više kao pas, razumeš. A mi oblačimo glumce. Znači, to još gore, mi smo još niža, razumeš. Tako da ne volim tu vrstu snobizma u našoj profesiji, jer su sad glumci popularni, pa to, ali to treba gledati širu sliku. To je dio svojih praća na to, širu sliku i biti zahvalan onom što ste sada, a opet biti svestan odakle ste i onda nagledati druge neke profesije sa visine, jer doći će vreme kad će možda, ko zna koja profesija, biti vrhunski cenjena, a opet će možda glumci pasti u peti plan. Naravno, ne znamo naravno. Mi šta istorija donosi. Da. I onda, znači, uspela si da upišeš kostim? A kako sam ja odlučila za kostim? To je isto zanimljivo. Došla ja na prijem ispit. Da predam mapu, predeš mapu. Tu govoriš o drugom putu ili o prvom putu? Da, o drugom. Smo na tekstu, nismo nimali mapu. Da. Kako smo još se prijavili, majko moja. Jer možda imaš mapu sa nekim radovima. I ja došla onu mapu i ovo tekst o kostim. A mama od moje te dobre drugarice, ona je završila tekst. I ona meni jednom sećam se kad smo radili. Vidiš kako neke male stvari. Radili smo u dizajnerskoj neki rad kolekcija. I ja sam to onako lepo radila. I ona kaže meni, pa ti bi mogla stvarno možda da upišeš kostim, super su ti radovi. Pa videću, razmisliću, teže je bilo upisati kostim. Kostim je bilo jedan od težih smerova da se upiše. A samo mala digresija, da li je kostim vezan i sa modom kasnije, odnosno sa... Da, u moje vreme ti 5 godina su trajale studije, znači prve 3 godine su zajedno. Onda četvrta i peta biraš scenski ili savremeni. Eto, okej, okay, nastavi. I onda diplomiraš ili na scenskom ili na savremenom. I ja kao mapu držim, ali ti shvataš koliko je moja odluka životna random. Koliko je potpuno slučajnost. U stvari liči. Što pa, kaže, nekad neke stvari su kao sve liči da je random, a možda je već predodređeno. Ali dobro, ne ajde, znam, random. Ali okay. Ja ovako gledam, jer znam da je težo pisati kosti, više se ljudi prijavi. Recimo, prijavi se 76, 80 do 100 spremnih ljudi. Da. Na 6 mesta ili 10, 12 mesta. Razumem. Znači, to je, pride niko tu ne dođe. Nemoguća misija, da. Nemoguća misija, da. To su jako spremni ljudi. Dajmo drugu. A i koliko svezom bude u to vreme. Pa i nije mnogo bilo svezom. Ja ne želim da verujem i te svezom odmah prepoznaš. Na prvom času ih prepoznaš. Recimo, od nas koliko nas je bilo u klasi, da li je, pa ne znam sad, možda 15-oro na kraju bilo. Troje bilo svezom i ti to odmah vidiš. Mm-hmm. Znači vidiš i po crtežu. Da. To se odmah vidi. I to je to. Da. Tako da te priče, veze, ovo ono, nije bilo neophodno imati vezu. Moraš da znaš, da, što kaže, negde će da se prelomi. Kada budeš morao da pokažeš svoj kvalitet, ne može zauvek da ide. Tako je. Ili samo da pomogne da dobiješ diplomu, posle toga onda više nema. Ili ako si sam sebi producent, pa onda pravi. Tako. Dobro, i? I ja tekst u kostinu. Ipak ću kostinu. Ja sam vraćala tu mapu i na kraju ja nju stavim u kostinu. Znači, to je bukvalno moment koji zvuči, to toliko zvuči, nici sam da. Ja, onda kad pričam, ja sam uvijek oblačila lutke, mene moda nikad nije zanimala kao takva, da. Mene moda zanima kao neki sociološki fenomen, i antropološki, znaš, kako devanje odražava istoriju čovečanstva, razvoj čovečanstva, kao i umetnost, jer ti prateći istoriju mode, možeš da pratiš istoriju čovečanstva, istoriju umetnosti ti pokazuje... Na čemu moraš ti da učiš suvoparnu istoriju da bi razumeo svet. Mene više zanimala ta šira slika uvek sveta i čovečanstva i tog gde smo mi sada i zašto smo baš tu i kako je došlo do toga, nego što me zanimalo jao što je lepa sukna. Mislim, jasno, to je... jasno. I sećam se kad sam upisala fakultet, malo sam bila onako i intelektualni snob, znaš, to su te godine kad si malo važan jer sam zaista svašta čitala i dosta sam onako bila potkovana. I mislim, ja sam čitala dve knjige dnevno, jednu za noć, jednu za dan. Baš sam bila onako, gutala sam, imala sam strašnu potrebu za tim nekim onako svetovima. I to nisam onako čak ni birala previše, recimo, sad se opisavaćam na knjige, ali u trećem, četvrtom razredu sam čitala sve od Agate Kristi. To mi je bilo jako zbudio detektivska. Detektivska romana do Niča posle i Hesea i... Tomasa Mana, koga obožavam, Flaubera, koga isto jako volim. Tako da nisam ja sad onako pokrila svu književnost ovog sveta, daleko od toga. I ali mnogo dobro, više ostatku. Nego prosečno što je neko... Pa recimo, da, više. Čak moja drugarica, ta najbolja s kojom sam odrasla, upisala srpsku književnost i jezik, što isto je tad bilo teško. Sad, nažalost, čula sam da više niko to neće da studira. Zahvaljujući tome što sam ja prepričala Čiča Gorija. Jer sam ja stvarno i čitala svoju lektiru bar 2-3 godine ranije, odnosno sve. Anu Karenjinu sam čitala u 6. 7. razredu, a ona je bila lektira za srednju školu. Da.
I onda sam ja njoj prepričala Čačagorija, ne znam šta sam joj još, dosta sam joj pomogla, tako da mogu tim da se pohvalim. Imala si uticaj. Imala sam uticaj. Eto, ja sam nekom obeležila život. Dobro, pa jeste, to su neke stvari. Tako malo. Da, ajde, samo sekund da te odmorim, u smislu da pomenula si Anu Karenjinu, a opet je to pokazatelj koliko neko nije spreman za nešto u datom trenutku. Ja se setim toga kako je meni profesorka srpskog u Tesli, doduše Tesla nije bila škola tada elektrotehnička, da je bitno srpski kao takav, možeš razumeš. Možeš misliti tebog dizajnersko, niko živi što nije čitav. I onda profesorka nama tako nas uvede u Anu Karenjinu, da su meni oči ispale i dobro, još i profesorka bila mlada, zgodna, svi smo se ono kao, naš, testosteron, razumeš, pesni kida, razumeš, ali još i ona to na takav način sve prezentovala, da se verovatno u meni negde probudio taj neki poriv za umetnošću, za kao čiti, ono, ja kad dođem kući odmah, idem u biblioteku, uzimam Anu Karenjinu, krenem da čitam, da, nije ti. Ne. Dobro, ali to što je ona meni, da, pa realno, nije kod mene. Da. Ali kod mene, znači ona je to tako lepo, ja sam imao slike, ja sam imao sve, kako je ona to objasnila, ja sam jedva čekao da krenem čitam. I onda ide onaj deo. Ljevin, onaj sa onim selom. Početak sa vozom, znaš već kako, ili već ne sjećam se kako počinje, ali znam da je to bio taj baš dugačak deo gde priča samo opisno nešto, suvo, parno dosta, i samo je bilo izduvavanje, razumeš? I nisam pročitao do akademije. Isto, moram da ti priznam. Do akademije, a zato na akademiji je to... Ali ja nisam nikad volala Anu Karenjinu. Pročitala sam je, da. Recimo, Dostojevski, naravno. Ja nisam tad znao da čitam. Srednju da. Sam čitala Dostojevskog. Pa dobro, ja sam rano počela čitam i ja mislim da je to bio moj način da se spasem od te svoje nesnađenosti. Uh-huh. Onda sam rano počela čitam i nekako su mi se možda taj centar za prihvatanje literature brže razvio, ako to što da. Postoji. Nekom se brže razvije nešto drugo. Ja ne mislim ja da je to ni plus ni minus. Prosto se tako jasno, desilo. Jasno. I meni je literatura bila spas. Tako je. Ali ajmo mi da se... Da, da se vratimo na ovo. Znači, i onda si... Ja tako potpuno slučajno upišem Kosti. Kosti. Tako je. I ovaj... I sad što sam... Da, to se počela da priča kako mi je bilo čudno te moje koleginice koje imaju neke, ono, Vog čitaju, pa kao skupljuju sličice iz Voga. To sve bez veze, to malo sa visine gledalo to bavi se krpama, znaš, to je isto bez veze sad kad vidim, ja isto sad volim modu i opet je volim sa neke druge perspektive, jer i svi veliki modni kreatori su bili revolucionari, napravili su nešto što je van tih krpica, uslovno rečeno, recimo Hussein Kalajan, njegova prva revija, njegova prva kolekcija, možda je to diplomska na St. Martinsu, on je turskog porekla, čuveni kreator sad, dobre. Ne znam koliko je među mlađim generacijama poznat. On je, kako mu se zvala ta prva kolekcija, on je u svog slučaju napravio divne silene haljine i celu kolekciju, zakopao zemlju, ne znam koliko držao, da vidi šta će se desiti. Mm-hmm. I, znaš, onda, uticaj, da. I, onda, i ta vrsta mode je fascinantna, jer to je kao nekam istraživanjem, da. Znaš, ono, i to je fenomen na više nivoa. I onda, recimo, on je prvi pravio neke svetleće haljine sa čipovima, haljine lampe, njega isto, i on u jednom intervju, ja ne znam koliko on daje intervjue, nisam pratila, mislim ne mnogo, to su ti stari old school kreatori kojih ima malo u javnosti, koji puštaju da njihove, koji nisu zvezde, a opet se svet promenio, sad su kreatori ti koji su ispred brenda, koji su zvezde, to ono što je Dali uradio za umetnost, sad ne znam koji kreator je to uradio, možda Dali Galijano, možda i pre njega neko, ali ovaj, zanimljivo. Tako da i modi možeš imati neki naučni, intelektualni, istraživački pristup. Nije ni moda samo stvar lepo odeće, daleko od toga. Dobro, znači tebe nije to tako privlačilo ne, kao njih? Ne, niti sam ja se nešto to kao crtala, ne, ok, ono koliko i sva deca kao oblačila, stvarno nikad, evo, najiskrenije ti kažem, nikad nisam ni planirala da budem kostimograf, niti me to u tom smislu zanimalo. Ja sam nekako go with the flow. Ja sam sad išla kako me nosi struja, da. Struja, tako je. I tako me struja nosila iste dizajnerske, na primenjenu, baš na kosti. Jer jedna moja, tada kad nisam prošla prvi put na tekstilu, ja sam čak razmišljala da upišem matematiku. Jer sam mislila, eto, neka moja ideja je bila da se razvijam intelektualno. I nekako sam mislila, iako nisam ja bila baš toliko sjajna matematiča, pogotovo posle dizajnerske. Dobro, ali mi je to bila jedno od onako, to mi je zanimalo. To mi je zanimalo kako mogu dalje da se razvijam. Mene je samo to zanimalo. I sada baš kada sam, pre nego što sam došla kod tebe, počela sam da razmišljam šta sam ja to odlučila i šta ja volim kod svog posla. Ja mislim da ja volela svaki posao i da bi kroz svaki posao našla način da se razvijam i istražujem. Da. A meni moj posao daje nekako priliku da
istražujem kroz drame, kroz saradnju s ljudima, da istražujem ono, dubine ljudske duše, ljudskih mm-hmm. odnosa, prirodu ljubavi, prirodu života, sveta. I tu sam se upoznala sa dramom, jer sam mm-hmm. najviše čitala beletristiku uvek nego dramu. I onda mi je taj moj posao donao kontakt sa filmom, sa dramom, sa tim nekim drugim medijima koje sam ja sam volala filmove kao mala. Meni je potpuno slučajno omiljeni film bio Građanin Kane, recimo, mm-hmm. koji nisam ni znala da je to važan film u istoriji filma. Mm-hmm. Ali je to, eto vidiš kako su i mediji bitni. I onaj, ne znam da se sećaš, Bioskop u 4 popodne. Kad su bili crno-beli filmovi, da. Dobro, da. I tu su uvijek bili neki crno-beli filmovi. Dobro, ja znam da meni brat bi davio šta gledaš to crno-belo, a meni su oni bili jako izbudljivi. Sad ne znam zbog čega, da li ta svetlo-senka je bila drugačija u tim filmovima, pa atmosfera bila drugačija. Ali verovatno je mašta radila jer ti ne vidiš boje, a onda zamišljaš, znaš, ono, mislim nešto, ima svega. Nešto je da, tu, bila. Neka atmosfera je bila meni užasno primamljiva. Drugačija je dramaturgija tih filmova, znaš, malo je onako snovitija. Da, jer upravo to, zato što, tako je. Ali, znaš, da ne odemo previše... Nego šta me sad zanima. U jednom periodu smo imali mi na akademiji, to si pomenuo kad sam te zvao da radimo podcast, ja ne mogu se setim, dobili su nam profesorku da nam predaje Kostin. I sada, ona je predavala Kostin, imali smo i te knjige sve, ali naravno da ja to nisam znao. Ali sam imao stvarno dobru želju i sve, zato što sam se ja javio da radim neki kao rad. Pa sam otišao na primenjenu umetnost u biblioteku, kao pa sad nešto da radim. Ali ja sam i opet i otišao tamo i sve, ali ja to nisam znao. Nisam znao šta da tražim, nisam znao kako da čujem. Što sam stariji, ja kapiram da ja ne znam da čitam pravilno, verovatno. Kapiraš, mnogo sam drugačiji kada mogu da slušam. Ja sam čovjek od prakse. Naučit ću da pravim avion, naučit ću da letim, naučit ću sve. Ako sedem i pričam, radim, znači tipa idem s tobom da pratim tebe i onda ću kroz rad da skapiram sve što treba da skapira. Ali ako sedem da učim, možda ti kažeš, ti si znala da čitaš, pa si učila odatle. Ja tako de facto je. Nisam, ja nisam to znao. I kako je bilo na akademiji tebi, na fakultetu, znači da li je to bio izazov kao takav kad su rekli ok, kostimi sad vezano za ovo, period neki, da li je vezan za pozorište ili period društva, sociološki, ovako, onako, kako je to uticalo na tebe? A znaš kako, ja sam, pošto sam imala to iskustvo iz dizajnerske, gde sam proživala potpuno mm-hmm. jedan onako, da nisam išla na časove, da ja sam, i pogotovo što sam imala tu godinu pauze, ja sam odlučila da ja počnem stvarno da studiram i da uzmem najbolje od fakulteta. Da ne gubiš vreme. Već kad sam tu, čak i da ne da gubim vreme, nego želela sam da učim. Tako je. Shvatila sam da ja želim da učim, da me to zanima i da sam zato tu. Ima milion mana da nađem fakultetu i to je potpuno, svaka institucija ima milion mana, to je normalno i malo, svaka institucija je samo po sebi malo zatvorena, zastarela, to je neminovnost, znaš, zato i slikari kad kažu postanu akademisti, znači postanu već prevaziđeni, znači kad uđu na akademije. Da. To se zna u istoriji umetnosti, nema šta. Ali je nekako moja odluka bila da ne gledam negativne strane, dok recimo mnoge moje kolege koji su tako išli u te gimnazije, bila neka fina deca iz finih kuća, su tek tada požela da beže sa časova, da se bune. I malo sam imala drugi tajming sa mojom generacijom, baš zato što sam ja prošla što šta, sad ne mogu kažem da sam živjela na ulici, to je glupo reći, ali sam dosta provodila vremena na ulici s ljudima koji jesu živjeli na ulici, koji su, znaš, većina tih mojih drugara nikad ništa nisu završili ni srednje škole, često i rade neke obične poslove, to je takav izbor života. Da. Ja sam u jednom momentu odlučila da ja želim neki drugi život. Ja želim da odem kraj, neki korak dalje. Mm-hmm. Da ne možeš uvijek da ostaneš punker ili skins ili heavy metalac ili, znaš, da nekako jasno. Sam želela da se razvijam intelektualno u svakom pogledu. I ono što sam htjela ti kaže kako sam prestala duvam, kad sam, seća se, bili smo kod Trajka, to je jedan bio drugstore blizu KST-a gde se uvek sedelo pre koncerata izlazaka, mi smo tu sedeli pili jer niko nimao tad para da pije unutra toliko, ono, popiš jedno, dva pića, a pre toga dođeš već zagrijan. Dođeš pripremljen, da. Dođeš pripremljen. I to mi je sve što kad čujem sad klinci kao moraju da idu skupaj restoran, piju, jer smo znali, dobro ljudi, to su godine kad ti je sve okej. Nije okej sad da sedim da pijem negde u nekom haustoru, ali vidim klinca, piju, uopšte ih ne osuđujem, to su te godine. Da. I seća se da mi je tražio neko duva i ja sam ga videla tako,
Jer sam ja to uvijek doživljavala kroz Dorse, kao otvaranje vrata percepcije. Da, umetnički. Pa kao neki, da. Kastanjeda, malo sam njega načela, nisam ga dobro razumela, znaš. Pa dosta su ljudi koketirali tati sa Alistarom Crowleyjem, neki ljudi koje sam znala. Ja nisam išla u tu stranu. I onda kad sam vidjela taj način na koji on to kao samo da duva, kao neka ono, baš bi bilo fuj, kao ta neka vrsta, ne znam, neke potrebe za nečim što je tako profano. I tad sam rekla, ja više neću ovdje raditi. Da. Zveze mi. Da. Nemam potrebe za ti. I stvarno sam tad prestala i da motena da izlazim, da pijem, da onako, baš mi je bilo zanimljivo. Presek je bio, znači. Pa čak nije presek, nekako sam imala druge neke želje. Tako je. Potrebe. Osvestila sam neke druge potrebe. Da. I krenula sam od taj fakultet. I tu mi je recimo profesorka slike Marina Nakićenović čuvena, ona je sjajna, onako, bila jedna mnogo nezgodna žena. Ona meni je rekla ovako, i psiholog, vi ste borac, vidim. Ne znam što je to, ona kako ona to procenila. I ovaj, od nas svih, samo nekoliko imalo desetku slikanja. Kod nje imati desetku, to je, kad kažem danas neko imao sam desetku kod Marina Nakićenović, to je onako ozbiljna stvar. A jednoj koleginici koja je, mislim, dopisala preko veze, ajde, neću otvrdi, mi je pitala, izvinite, šta ste osnovno imali slika iz likovnog, jedinicu ili dvojku? Pazi, to ti kaže neko na primjenju. Ti si upisao primjenjenu akademiju i profesor slikanja te pita da li su osnovnoj, ne srednjoj, ima jedinicu ili dvojku. Znači, ona je do te mere bila, ona je recimo barala studente koji su drugi profesori gurali preko veze. Ona je bila jedna od tih, znaš, ono. Da. Ona kaže, ovo nije fakultet za odavače, da malo crtate, malo slikate, malo vezete. Mora akademija da ima svoj standard i ne može svako da uđe i ne treba svako da uđe. A tek da završi, da. Tako, da. I meni se taj njen stav dopao. Jer ne može, fakultet nema težinu ako svi sve mogu i ako je sve u redu. Da. Mislim, i ako sve može da prođe. Prosto onda, ta diploma nema neku težinu. Imala sam i sam profesorku istorije kostima, koja je nekad jeste nama bila dosadna, jer je dosta nam pokazivala mape, pričala istorije, ali ona imala taj istorijsko-istraživački pristup kostima. I to je bilo mnogo zanimljivo. To jeste istorija kostimografije. Kostimografija u stvari istorija kostima, tako da je to legitimno. I obožavala sam istoriju umetnosti. Omiljena mi je bila profesorka Milanka Todić, koja je inače ekspert za fotografiju i nadrealizam kod nas. U tom periodu imala divnu izložbu nadrealističku. Mislim, fantastično, i ona nas je odla i po muzejima i hoću kažem da je meni istorija umetnosti bila možda najdraži predmet, jer opet, taj moj istraživački duh je kroz istoriju umetnosti, jer ti kroz istoriju umetnosti stvari bukvalno istoriju sveta i razvoj čovečanstva možeš da pratiš. Čovjek, prva stvar koju radi, on se izrazio, pećinski crteži su jedno od najstarijih vidova umetničkog izražavanja. Pa opet bila vezana za nepoznavanje prirode, odnos prema Bogu. Ali svejedno, znaš, ta potreba da se čovjek umetnički izrazi je starija od samog čoveka. Starija od jezika. Da. Crtež je stariji od jezika, ali od slova. Pisma, svakog od pisma. I to je u stvari uzbudljivo. Ja sam tako zvolila i modernu umetnost. I mnogo mi je smešno kad ljudi usporavaju modernu umetnost. To uvek iza znanja, jer razvoj umetnosti je bio takav da je moralo doći do moderne umetnosti. Sa pojavom fotografije, realizam je izgubio svaki smisao. Da, konkretno. Da. I uopšte, koji su, da dođemo do Marina Abramović, i ne samo njeni, ona prvi konceptualni umetnik, daleko od toga, da ti onda da umetnik svoje telo koristi kao oruđe, slika, umetički, tako dalje. Tako da je ovaj, da je meni umetnost ono, da kažem, uopšte istorija umetnosti je nešto najozbudljivije na svetu i to kako se razvije i šta nam govori o društvu i gde nas vodi, to je fantastično. Koji utjecim. A pride zanimljivo što knjiga sa slikama. Da. Vidiš, ja nam je pričam o kostimu, vidiš kako to je interesantno. Pa dobro, pričaš o svemu, ali sve to okej. Ali, kažem ti, ono što, koliko je, znači, pazi, sve ove predmete koje si nabrala, si ih imala tokom svih godina ili je to bilo, mislim, znaš, šta je najviše uticalo, vuče jedno drugo, naravno, upravo sad to je objasnila, zašto te, kako te i formiralo na kraju krajeva i kako je uticalo na tebe, ali ovaj, kako je izgledalo na samoj akademiji, da li ste imali saradnju sa fakultetima dramskih, da li ste u okviru vaših fakulteta imali takve zadatke da sami radite nešto, pa da dajete zadatke ili dobijali zadatke sa temom. Jesmo. Da. Evo, pa dobro, ja računam da svi znaju, ali ljudi vjerojatno ne znaju. Naš fakultet tako izgleda, znači imamo odevanje i tu se bavimo figurom i crtanjem. Uglavnom se mnogo crta na našem fakultetu, bar tada, mislim da se to promenilo. I to su zamjerke mnogih kolega,
opravdane apsolutno, što se ne bavimo krojenjem, šivenjem dovoljno i konkretno i praksom, da. Jer ti iz fakulteta izađeš onako umetnički potkovan, imali smo anatomiju dve godine, gde prvo radimo kosti, druge mišiće, imali smo Marko Lađušić, ne predamo neku vrstu crtanja, ali to je kao što mogu sveti kako se zvao taj predmet, imali smo pismo, kaligrafiju, imali smo, to sam ti već rekla, kostimografiju i kad se posle odlučiš koji ćeš, imaš kostimografiju, odnosno mislim, kostim, to ti je kao glavni predmet. I tu pročitamo dramu, analiziramo likove i... I daš predloge za i rješenje. I onda radimo skice kostima, tako. Aha. Da. Tako da si tu svoj reditelj, svoj dramaturg i sve. I onda pravdaš to kao rad tako. Svoj, zašto bi nešto... Tako je, tako, tako je. Zašto si donao odluku za to. Dobro. A sad, ajde, je li ima još nešto što se dogodilo da je vredno pažnje? Kako izgleda maturski rad, odnosno mislim, diplomski? Pa mislim, ja sam maturski, diplomski. Izvini, čerka mi sad završila malu maturu, pa sam u tome. Pa si u tome maturi. A da ja sam za maturu uzela psihologiju i za brodu dizajnerstvo, recimo, to je zanimljivo. Da, da, da. Tako ti kažem, ja sam nekako uvek šetala okolo, da, ja da bi došla do cilja sam baš mnogo okolo šetala. Da, dobro, stigla si. I meni to zanimljivo, znaš, ja da. Kad sam istoriju umetnosti prve godine učila, sećam se za Lepenski vir, da sam uzela čitam ono Strejovićeve knjige, znaš, i onda krenem i okolo, ja uvek krenem mnogo široko da bi se onako svela na tu neku meru. Da. I ja mislim da je to u stvari zanimljivo. Pa to je u stvari pravo kritičko razmišljanje, zato što onda se ne oslanjaš na tuđe zaključke, nego donosiš svoje. Pa nadam se, ne znam. Ja mislim da je to. I to je ispravno. Pa, tako je, ne znam sad. Dobro, i? Ove, šta sam... Za diplomski da, ovaj, da, da, priprema. Da, mi smo, ovaj, pa znaš kako, mi smo u petoj godini smo radili diplomski rad i čistili ispite. Smo imali sociologiju, pedagogiju, da su to predmeti iz četvrte ili iz pete. Jer smo imali pedagogiju i sociologiju, dosta tih nekih opštih predmeta, koje sad zavisi od profesora kakav je bio pristup, sad nećemo o tome. Ja sam radila Sedmorica protiv tebe inspirisana punkom. Znači, ti izabereš tekst. Ja sam izabrala Sedmorica protiv tebe. Trebalo mi u stvari da imam... Inspirisano punkom. Trebalo mi da imam izgovor da bi uradila nešto inspirisano punkom. Jer to je bio neki moj život. Znaš, dobro, da, jasno, jasno. I ja sam dobila nagradu u Udruženja likovnih u Lupuca, u Udruženja likovnih primjenih umetnika, što je ogromna stvar da od 12 smerova svih diplomskih radova. Mm-hmm. Znači da su prepoznali tu moju, da kažem, neku kombinaciju životnog, subkulturnog iskustva sa, i to poigravanje sa kostimom kao simbolom u stvari da. I ulogom onog kostima u društvu, znaš, tako da li bi današnji, to kao ratnici antički, bili stvarno takvi, kao neki punkeri, znaš. Da, da. Tako da je to bilo zanimljivo. Pa to je sjajno, da. Yes. Ali, kažeš, eto i nagradu si tu dobila. Da li ti je to pomoglo da dobiješ neko prvo iskustvo ili kako se dogodilo onda prvo iskustvo i kad se dogodilo nakon diplomiranja? E, pazi, moj prvi film se desio slučajno. Kao film ili pozoriš, nešto god da je. A prvo se desio film, zato sam počeo filmom. Moja profesorka Ljilja Petrović, u tog leta se mnogo radilo. Koja je to godina? 2003. Ja sam tada došla treću godinu, da. A pa mi smo iste godine, ti iz 2004. Ti iz 2000. te upisala, ali tako? Ne, 99. sam upisala 5 godina pre naš fakultet. A, da, kraja. Pa to je to znači, da, da. 2004. diplomirao. Isto koje mi, da, da, da. Samo što nama 4 godine, pa i? Da. I ona je tražila asistenta za film Mali svet. I onda je mog kolegu Stefana, koji je jako darovit, da, sjanko se mogao, da. Nas dvoje, kao te godine najbolje studente, da kažem, ajde, pokazali smo se i završili smo i sve radove i prosto smo kao, eto, na neki način se istakli. Što ne znači da su drugi bili loši, nego to je neki samo moment bio. Njega je preporučila Bojana Nikitović za neki film koji se radi u Crnoj Gori, a mene pozvala da budem asistent na Malom svetu. I to je nešto već bilo, počeo neko da radi, pa nije mogao. I tako sam je upala u prvi film, zahvaljujući Ljilji Petrović, hvala joj do neba i dan danas sam joj zahvalna za to prvo iskustvo. Okay, tako da sam je, u stvari, posle samo jednog studentskog filma, faktički. Nekako, mi tad nismo imali tu jaku saradnju sa Podom, imali smo, ali to je sve nekako bilo još uvijek u začetku. Radila sam jednu predstavu studentsku i taj jedan film, jednom drugom, i to je to. I ja sam, bukvalno, bez ikakvog iskustva upala na film i bačena u vatru. I meni je moja najbolja prijateljica koja je to jedna divna slikarka i spisateljica koja mi je mnogo pomogla u intelektualnom razvoju, Vesna Brkić, koja je nažalost preminula prošle godine i ona mi je tu bila velika podrška, nekako ne znam što je nisam ranije pomenula. Ona mi je pomagala kod mog maturskog i psihologije. Ona je završila žurnalistiku i bila jako obrazovana. Onda mi je ona rekla, treba Ljilji da zahvališ što te bacilo u vatru.
Što sam ja on s Marsa odmah postala asistent. Čak je on otišao na par dana u Nemačku, ostavila me potpuno samo na film. To je mali film, četiri glumca, ali opet je to velika odgovornost. Možeš da držiš, tako je, da. I tako sam ja svoj prvi film potpuno slučajno dobila. A prvu predstavu me preporučila koleginica da je zamenim, Lani Cvjanović sam bila asistent, na Galebu. To je druga predstava od otvaranja JDP Novog, pošto je izgoreo. Prva je bila Rodoljupci, Mijač, ovo je bio Galeb, Unkovski, ja sam bila asistent Lani Cvjanović. Tako da sam ja svoje prve projekte počela da asistiram stvarno velikim kostimografijom. Kao što je moj prvi strani projekat, kao asistent Bojan Nikitović. Da imam sreće da sam stvarno radila sa svim našim ono najboljim kostimografima i to je baš velika, velika sreća u mom poslu. E, aj sad, šta mi sad interesuje? Koliko je, ono što, to je pipavo, ne znam kako to da definišem, ali ne mogu ni sam, a jako me zanima. Kako, da li uspeš da se izboriš da tvoja ideja dobije pravu vrednost vezano za kostim? Odnosno, da li to zavisi od reditelja, da li to zavisi od produkcije, da li to zavisi, ne znam od čega, da li me kapiraš. I koliki su kompromisi neophodni? Sad ne pričamo o novcu, nego govorimo, shvataš, o ideji. Da bi, jer kapiram da je to neophodno i za tvoj potencijal, a na kraju krajeva i za sam proizvod, da bi i film, predstava imali punu snagu i... Pa pazi, to je borba stalna, znaš, to je borba neprekidna koju nekad dobiješ, nekad izgubiš. E sad, ja ne umem uvijek da procenim kada treba da pustim, a kada treba da se borim. Znaš, pa se ja uvijek borim. Što pa mi dobro. Nekad onako se loše završi za po mene. Ali, ajde, vratit ću se na to kako sam počela sa Anom Tomović da radim. Ona je videla moj diplomsko, ona je radila sa tim mojim kolegom. Aha. I on je nju pozvao na našu izložbu. Njoj se dopao moj diplomski rad. I eto, tako da na neki način mi to jeste donelo neke prve angažmane. I onda on mene pozvao za neku predstavu, sad ne za neku za Half-Life, Hotel 212. Aha, koje... gledao sam, da, u igricama, da, ono... Tako je, pa Filipo Jošević. I ti će igra, Tijana Čurovica, da. I igrala. I Suzana Lukić. I Nemanja Oliverić igrao, sećam se, da, na mali sceni. Jeste, mi smo otišli na Sterino pozorište, što je veliki uspeh za neku koja, ja ne tek, one moje godište, ona tek bila diplomirala režiju. Tako da sam ja počela sa Anom da radim tada i ona je onako dosta studiozna, mi smo generacija i nekako smo se mi dobro razvijale zajedno i ona se dosta oslanja na saradnike i nekako zajedno smo uvek istraživale tekstove, pričale, brainstormovale. To, veruje, znači. Da, veruje. I našle smo se, nekako smo slične, očigledno sličnog nekog senzibiliteta i to je velika stvar, znaš. To ću ti pričati neke naše predstave kako su, a nekad ljudi ne vide to, to je sad druga tema. A kompromise ima, znaš, ima reditelja s kojima ja se nikad nisam razumela i meni je dosadno da mi dođe reditelj i kaže ja hoću to, meni je to dosadno, nemam ništa protiv, nije stvar moje sujete. Jasno, da, nego sam sad već u godinama kad želim da mi bude nešto uzbudljivo i da mi prija i da ja mogu, što ti kaže, da se ostvarim, da sama sa sobom doživim neki svoj napredak, da nešto sebi postavim kao izazov. Tako da mi je možda i drago što su mnogi neki reditelji otpali iz mog života. Da. Nekako je meni, uvek sam mislila da sam, da zaostajem za generacijom, jer sam ja jako kasno počela da radim autorske filmove, recimo. A rano sam počela pozorište, ali me nekako, koliko god da napravim dobru predstavu i dobijem nagradu, niko me drugi ne zove. To je sad drugi problem kod nas, što ti u svetu, kad neko nešto dobro uradi, on dođe pod neku vrstu žiže, a to kod nas je sve relativno, znaš, kao ja tebe volim, pa ću te zovem, a nema veze... Ne, prosto ljudi, to sam, bar ono što sam naučio za ove godine, a to je, mnoge stvari su, može i najrođenije da ti bude ako mu nisi u vidokrugu kao takvom, razumeš, znači to nije nikakva zla krv, ja mislim, nego prosto... Ali voli lenjost. Pa jeste. Ali lenjost i odsustvo te potrebe da se istraži. Rani dan danas ima taj istraživački duh, pa kad vidi nekog, znaš, ono, pa ko je ovo radio, pa šta je ovo, pa zanim je pristup, znaš. A mi se nekako svodimo na te, kao, gotivim te i, a dobro, sad to nije ni važno, nećemo tome to... Da, dobro, dobro. Ne vredi u tom, mislim, možda vredi, možda ne vredi, ali na kraju se sve svede na neki lični ono osjećaj za etiku, profesionalno. Da. Što, eto, tako. I onda smo Ana i ja počeli da sarađujemo i nekako smo, stvarno, već godinama radimo i pravimo neke, onako, sve i svašta i zanimljive i nezanimljive i uspešne i neuspešne predstave i
Koliko, ajde, eto sad, ajde o Ani pričamo, odnosno o saradnji sa Anom, eto, i to sve. Da li je bilo momenata kada se traži da baš Kostim bude taj, kao što si rekla, ova sedmorica protiv tebe, jel tako? Znači, to ti je bio projekat, odnosno to ti je bila diplomska, ali koliko je to, jel moguće da reditelj, aj, ne mora sad Ana da bude, neki drugi projekat, da dođe da kaže, ne, slušaj, ovde mora Kostim da bude toliko jak, razumeš, da će onda samo sa glumcima da se pojača se složi, i da se složi, da, sa svim. Da, kako da ne. Jer, znaš, mislim, nemoj da zaboraviš što treba da kažeš, ali ja laički kada gledam predstavu, nešto što je najjednostavnije, kostimografski, znači ono, a to je pokazatelj da to uopšte nije jednostavno, nego je samo tačno svedeno na ono što treba da bude, a to je da ne štrči previše, a da ti govori tačno ono što treba, da ne smeta, da ne, znaš, da... Pa pazi, ono što ja često ovdje ponavljam, po meni, dobar kostim je taj koji to ne štrči, ne smeta, doprinosi, a sjajan kostim diže predstavno na jedan novi. Da. Znači daju neku dimenziju, jer ti često gledaš predstave gde se kostim ne uklapa, u smislu nije u epohi, nije... Ili pitaš ti daje čemu? Neko, da, ali čak nije čemu, nego ti daje neku novu... Notu, na, potom razumem. Ti daje neku uzbudljivost predstavi, da nije ono neka predstava, evo ja sad gledam neku priču. Jer, jer ti ne držiš u pozdrište da gledaš priču, ti si pristao na iluziju. Da. Meni ne treba neko da mi da, pa kako je, ne znam, kako realno izgledaju ljudi, jer to ništa nije realno, mi smo svesni da smo u pozorištu. Da. Meni ne treba, meni treba... Da me pomeriš, iščešeno. Da me promeniš. Tako je, da. Za mene, šta je za mene dobra predstava? Ona predstava koja, ja uđem u pozorište kao ovakav čovek, a izađem kao drugačiji. Tako je, tako je. I to je to. I razmišljaš o tome narednih par dana ili duže. I nekad ti se vraća. Da, ja sam 2019. u Nemačkoj sa Anom, sam baš bila Tatar Treffen, to je taj čuveni festival u Berlinu, 10 najboljih predstava, produkcija iz cele Nemačke. Znači, to je vrhunski festival pozorišni. Dionizijski grad se zvala predstava, još se ponekad igra, tako zove se i dalje. 10 sati traje, ali to je iskustvo, to nije predstava, to je iskustvo. Ti za tih 10 sati prođeš sve i svašta, dosadno ti je spavati, se umoran, si gladan, si imaš pauze za ručak, sve. Ali ti, i to je dalje sa mnom. To je neke predstave koje tebe prate te. Uvijek im se vraćaš i, da, i prispitivanje sebe kroz njih. Da, tako razumem. I nekako te promene, kao što je recimo za moju estetiku uticao film Kazanova Felinije. Na celu moju estetiku, celog mog posla, znaš. I zato su važni festivali, filmovi. I to mi je žao što nekako deluje da je to eto, kao neka tirada. Ne, to nekim ljudima obeleži život. Odabere u profesiju, zahvaljujući nekoj predstavi ili filmu. Odabere estetiku svoje profesije. Tako je. Jer sam ja kroz tog, kroz Kazanovu Felinijevog shvatila koliko, uslovno rečeno, kič ili kemp, koliko ti kontrasti čine naš posao uzbudljivim. Jer sve je drama, sve je sukob. Drama je sukob. Da. To je sukob lepog i ružnog, sukob zlata i blata, uslovno rečeno. Da. Sukob, ja uvek radim sve iz kontre. Jer to je nešto što sam ja naučila i to je neki moj pristup. Hoću kažem koliko nekad neki dobar festival, dobar film može zaista da generacije obeleži. Zato je važno da se to neguje i da stvarno imamo pristup tim nekim sadržajima. Da. Koliko je to uzbudljivo da ti odgledaš film i da ti on onako ili predstav ili... I bude pečat. Da ti pa bude jeste, pečat za ceo život. Jeste. Za cijelu tvoju estetiku. Tako je. A onda kada bi poredila... Ajde, dobro, pošto smo već pričali, malo pre si rekla, imali ste ti i Ana... Imali ste neke momente kada ste nešto se preispitivali i sad rekla si, pa ćeš to kasnije da kažeš, da i sad reci, na šta si mislila, ako... Pa eto, recimo, mogu da uzmem za primer. Dobro, za primer, da. Brod za lutke, recimo, naša predstava koja je možda stvarno najuspešnija i to je sad već i mladi studenti je gledaju na video, više se ne igra, to je 2008. Možemo leti. To je Jaca Đuričić odigrala sve, to je sjajan tekst Milene Marković, ona igra sve uloge. I tu smo se zaista... koristila sam maske, to je bio veliki otpor glumaca, jer maske jesu neudobne i teško se s njima radi, ali meni je toliko bilo važno i Ana me tu jako podržala sa tim maskama i ja mislim da je to dalo tako jednu nadralnu notu celoj predstavi i potpuno drugu dimenziju, da sam toliko srećna što je ona tu stala uz meni i razumela zašto su te maske važne. Većina reditelja
će stati na glumačku stranu, ne zato što manje vole druge saradnike, nego im je važno da glumac da sve od sebe, da se potrudi, i onda će oni nekako učiniti da glumcu bude najudobniji i da se on dobro osjeća. Ali ovo je zaista bila situacija kada mi, jako mlade, u tom momentu, izgurale. To čak je i spisateljica Milena i ovaj njen partner, ovaj Oleg. Aha. Oni su došli i oni su rekli, ma ne skinite te maske, glumci da dočekaju. Ja mi rekao, ne, nećemo skinuti maske. Ja to nikad neću zaboraviti. Kako je to bilo? To je pride mi u tom momentu, stvarno smo jako mladi jedna i druga. Da. Znači, to je velika stvar i kažem ti, ja sam dobila nagrade i ja posle toga nisam videla u našem pozorištu da se na taj način koriste, recimo, maske. Da. Kod nas se koriste u dečjim predstavama za neki realizam. Jasno, za... jasno. Ali ovo je zaista onako dalo neku novu nadranu dimenziju celoj predstavi. Da. I to je meni toliko uzbudljivo da kad gledam takve predstave. Da. Što je redko. A reci mi sada, evo sad kad si to pomenula, koliko je onda važno kada imaš projekat iza koga stoji institucija, jer onda ti to omogućava neku vrstu, ne neku, nego imaš budžet na nešto na što možeš da se osloniš, pa možeš i da ostvariš svoju zamisao, zar ne? I sada, ako imaš tu vrstu mogućnosti i ležernosti, ne govorim ležernosti, a bar da ne misliš o sredstvima, ili ako radiš neki nezavisan projekat, gde moraš baš da se osloniš na snalažljivost, na razkompromise, da bi opet došla do tog istog, ali sa manje sredstava. Pa znaš šta, ja iskreno nikad nisam radila te nezavisne projekte, mm-hmm. najiskrenije da budem, ali pozorište, toliko imaju male budžete već znam, 15 ne. godina, da ti u stvari svaki put se snalaziš i sa minimalnim sredstvima praviš... Recimo, ja sam sad, poslednja naša premijera je bila beskrajna priča u, ne znam da si gledao, Radoviću. Nisam. I to izgleda jako raskošno, a mi smo imali toliko mali budžet, da to smešno. Da. Tako da je ta snalaživost u stvari normala već jako dugo. Da, možda da. Moje prve predstave kad sam asistirala tim velikim kostimografima, su bili ozbiljni budžeti. Da, i da. I sad sramota da ti kažem, recimo 2004. budžet za predstavu Tesla u Madlenjanomu Tesla otvorio, to je predstava koja je otvorila dramsku scenu, dobro. Scenu u Madlenjanomu. Mi smo imali, mi sramota ti kažem, jasno, znači, samo za kosti jasno. I honorare. A sad, 20 godina kasnije, su triput manji budžeti sa ovim cenom. Da. Znači, možeš da zamisliš taj, s čime se mi suočavam. Da. Tako da mislim da raditi komfortno u pozorištu, ja ne znam, to postoji igde više. Dobro, verovatno ne postoji. Ali onda nas u to... Srbiji. Da. E, a to, bravo, to sad si mi dala šlagvort. A to je u stvari, onda, ako bi poredili sa stranim produkcijama, da li onda tu dolazi do tog konformizma? Pa pazi, nikad ti ne možeš da budeš skroz opušten. Jer mm-hmm. i te produkcije koje dođe strana nisu to sad blockbusteri od 100 miliona. Ti opet imaš odnosu na zahteve, onako ograničen budžet. Da. Nikad ti niko ne da ograničen budžet. Jasno. Normalno. Jasno. Potpuno to u redu. Imaš komfort, misliš što imaš sve što nekako možda imaš stvari koje ti trebaju, što je na domaćim često nije slučaj da imaš neke osnovne stvari, nemaš. I onda je, naravno, i kvalitet je mnogo bolji kada ti imaš dovoljno vremena da se spremiš. Recimo, ono što je meni važno i to često ponavljam kad god me neko pita, to je patinaža. Ja uvek imam patineri na savremenom projektu. To na domaćim projektima ne znaju ni šta je, tek su sad naučili. A ček, objasni nam šta je. Patinaža to ti je postarivanje, dobro. Prljanje ako treba, ali nije samo prljanje. To je prosto da i se, farbanje. Tako je. Možeš da menjaš boju, ton ako ti se ne sviđa, da delo iznošeno. Znači, to je sve patinaža. Mm-hmm. I to, mm-hmm. A može da bude i potpuno blaćenje, prljanje, da je nešto jako staro, da je dugo stajalo na suncu. Znači, razne vrste intervencija na tekstilu. Mm-hmm. Mm-hmm. E tu moj... tekstilni tekstilno iskustvo dolazi do izražaja. I to je meni recimo uvek uzbudljivo. I to kad gledaš strane filmove, ko gleda pažljivije, ti vidiš stvarno da je tu baš na tome akcija. Znaš, kad mm-hmm. pogledaš ove neke akcione, da su oni prljavi, superheroji, te ono, iconic, što bi oni rekli, mm-hmm. slike, to nisu realne stvari, niko se tako ne isprlja kad se bori. Ali jasno. To je, oni prave da to izgleda dobro i da deluje stvarno. I to daje karakteru neku novu dimenziju. Da, u kadru i uopšte što kažeš. Dešavalo se da snimamo seriju ili nešto i onda ljudi idu na varijantu, ajde kao kostim, pa sad ajde nabavi neke majice, nabavi nešto i onda čuo sam, pa čak i od tebe na nekom projektu, kao ja išla sam u ovu radnju, pa sam
sam im rekla da mi daju stvari, pa će vas pomenuti negde. Znači, ima i toga da... Pa ima, ali pazi, u suštini bi time produkcija trebala se... Naravno. To je sad malo prebačeno i to su neke, što ja kažem, moje kolege sebi pucalo u nogu, uslovno rečeno, da. Jer su preuzela na sebe to. Znači, ne mogu ja kao neko ko je angažovan od strane produkcije da garantujem nekom potpis, niti mogu da mu nudim. Objektivno ne, ja, uopšte, ja ovo nisam pomenuo kao pozitivan primjer, da, to je vrlo negativan, negativan. Zato što tebe stavljaju da se ne baviš svojim poslom, a nosiš odgovornost za nešto ako ne daj Bože se nešto tako dogodi. Mislim, ja napravim jer onda tebi bude lakše i to je to sad snalaženje, znaš, sad, za mene to opet šira slika toga da ovde nije bitno kako nešto izgleda. Da. Jer kod nas se ništa dobro ne prodaje. Znaš, nije ni Hollywood sa neko bolje mesto, nego oni dobro prodaju svoje filmove, oni imaju dobre zarade. I ako film izgleda bolje, bolje će da zarade. Da. I onda se oni potrude da film izgleda bolje. Ja sam imala situaciju da meni strana producentkinja kaže, snimala je novi remake ovog filma Crow, Vrana. Dobro. Sa Brandon Lee, sećam se čuvanih. Sećam se toga. Sad su snimali novu verziju, ona mi kaže, znaš koga sam najviše platila kostimografa? Uzela neki čuveni par, neka dva tipa, koji su sad kao baš hype. Dobro. U svetu i oni su bili skuplji od svih, od direktora fotografije, od editora. Da, sad im je cena takva, trenutno. Da, i ona je rekla, meni bilo, jer sam znala da taj film, ako ne izgleda dobro, ja sam u problemu. Da, da, u startu je... U startu je, jer Crow jeste ono stylish film, tako to je estetika, jako važno. Da. A ti kod nas nemaš tu vrstu odnosa, jer to je promaš to, to je sad taj mala bara, ništa ne donosi profit. I onda... kod nas nema mogućnosti ekonomski da se ide u to. A i kad se dese projekti da budu ekonomski jaki, da ovo sve... Mi nemamo to iskustvo, ne umemo da hendlujemo. I to ode da na druge... E, pa to je ono što je, mislim da je... Da. Sad, neću nikog da uvredim. Ne, naravno, ali posle se svakako čuje da to ode na različite strane i bez veze, samo nije ispunilo svoj potencijal o kakvom se pričalo. Tako je. Znači, onda ti dođeš u situaciju gde imaš tekst koji je vanvremenski, koji imaš i glumce koji su vanvremenski i imaš sve što je kako, sve treba, samo treba da se izbore do kraja i onda ne, i reditelja koji je sve i na kraju dođeš opet na ono, pa nešto nije funkcionisalo. Znaš, mislim. To je sad milione tu faktora. Da, ima milion faktora. Mislim, najveći problem kod naših uopšte produkciji budžeta, što sva zarada se uzme unapred, u smislu produkcija i producenti, jedini novac koji mogu da zarade, taj koji uzmu od starta i onda moraju da zakinu na budžetu kostima, na drugim verovatno budžetima. To je činjenica. Da. Jer ti nemaš naknadnu zaradu kod nas. Da, nemaš od prodaje prava ili ne znam tako, čega, verovatno. Nemaš. Ne znam, ali pretpostavljam. Nije naša gledanost tolika, niti je naše tržište. Možda malo nešto, možda Južni veter, tako ti neki blockbusteri koji je koji imaju to neku naknadnu zaradu, ali serije mislim da nijedna. Da, da. I to mislim da je problem i onda to trpiš, da kažemo, trpi slika. To ono, po meni je ovaj prioritet ono što je pred kamerom, a to je slika, ono što se vidi u kadru. Da. Ja ću uvek žrtvovati nešto da bi to što je u kadru izgledalo bolje, ali ti kod nas nemaš ni kriterijum, nemaš ni neku, ajde da kažem, kritiku koja će reći ovo izgleda dobro ili loše. Čak i ako imaš, nije važno. Jer eto, dok se ekonomski ne trpi, niko neće time se bavi. Samo je bitno da se uradi posao. Ja sam imala situacije da me zvao jedan reditelj da radimo jednu seriju, ne znam šta će biti s tim sad. Dobro. I da je producent rekao, pa što si imao zvao, ono je skupo. Pravi problem. Ili tražit će mnogo para, ili pravi će problem. Jer ja se čuram po tome što pravim problem. A budala, dođe režiranom statiste. Pa naravno, zato što hoće da dobro izgleda. Da. I njima je, znači, to govori o njihovom pristupu. Ne ljutim se ja ni na koga, sve u redu, svako ima pravo na svoj odnos. Ima ljudi opet koji, hvala Bogu, razmišljaju drugačije, pa im je bitan proizvod i bitno im je da baš ja sa mojom estetikom radim. Uh-huh. I meni u redu, ne moram ja svaki projekat da radim. Ako hoću da me neko izabere zbog toga kako radim, a ne zbog toga što ne primim probleme, što pristajem na male budžete, što ja jurim sponzore ili što imam svoj fundus ili što... Mislim, a uglavnom se da, nažalost, sve svodi izbor na to. Uh-huh. Da. Ne uvek, ali jako često. Da. A imala sam i situacija da me zove i kažu, mi baš želimo da ti radiš, jer smo gledali Trag divljači, gledali smo Letu kada sam učila da leti, to su moje dva poslednja domaća projekta koje mogu voli. I oba su fantastične. I onda mi je to divno i onda kaže, dobro, ipak je nekom bitno. Da. Ipak je nekom bitno kako izgleda kostim. Ja sam recimo za Leto skoro sve za nju šila, ako kupim gotovo farbala, štampala, znači ništa nisam dozvolila da uđe direktno iz radnje pred kadar, pred kameru. I to sad mene kolega zađu baš nisu originala, ali moja asistentkinja se iznenadila da ja tako radim. Ne zato što moje kolege znaju manje od mene, nego što nemaju taj luksuz vremena. Da. Jer im ne daju luksuz vremena. Da. A ja sam na stranim projektima naučila
da mogu to sebi da dozvolim i nekako... E tako si organizovana da, upravo to što si rekla, možeš sebi da dozvoliš. Ali to sam htjela sad to pitanje da postavim. Kada se sprema projekat, pretpostavljam da si ti pre ostalih. Da. Vi ulazite već u storyboardu, jel tako? Da li ti sad radiš nadgradnju toga što se tiče... Kada, s kim komuniciraš za kostim? Pa, ja sa rediteljem uvek, sa rediteljem. Naravno, a kad su veliki studiji sa produkcijom, tu ti se producenti pitaju za sve, sad kad su ovi studio filmovi, da. Tako, zato više volim strane nezavisne filmove, mm-hmm. iskreno, jer onda imaš manje tih nivoa odobravanja, to mm-hmm. kad je Paramount, recimo, to ti je... 100 godina čekanja, da. Pa nije, nego dođu tu izvršni producenti, pa su svi pametni. Onda možeš da imaš jakog reditelja koji ume da odbrani zajedničku neku ideju, da, što da, mi se dešavalo, hvala Bogu. Ali sa rediteljem. Ako je nezavisni film s rediteljem, ako je uslovno rečeno studio, da, onda produkcija. Sa producentima i rediteljem, kao da. Što recimo Hellraiser, tu smo sve vreme imali nekog iz produkcije, ali to su uglavnom iz mog iskustva bili dobronamerni ljudi kojima je u stvari bitno da to dobro izgleda, da što bolje prodaju i da to se sve uklopi u neku njihovu ideju o tom filmu. I oni dosta često i rediteljima prave problem oko svega, oko kadrova. Tako da oni se svima umešaju u posao, znaš, to da. Je taj novi pristup filmu gde je film proizvod. Da. To se sad vraćamo to da nemaš više Dina De Laurentiis, producent čuveni italijanski, da. Koji su bili zaljubljenici, koji su rediteljima verovali, koji, meni uopšte nije jasno, ti uzmeš reditelja i onda se ti mešaš. Utklopavaš ga. Što su za tog reditelja. Tako je, da. Ali to je sad opet taj kapitalizam u našem poslu. Naš posao u svetu, tamo si mnogo para. A kod nas, proizvod. Da, a mi kopiramo kao svet, ali nemamo neko... mogućnost, tako je, mikronivo. U najgorem smislu kopiramo, znaš, meni dođe da. Producent, se meša, pa čoče, ako država finansiraš, koji si ti producent? Da. Razumeš, tamo jasno, se ti mešaš, mi kao, ono, videla žaba da se kod njih kuju, tako, kopiraju kao neki pristup, pa ne kopi, pa onda daj pare, mislim. Da. A nema veze. A reci mi, da li imaš neki, onako, projekat, što bi glumce pitali, ono što bi volela da igraš u pozorištu ili na filmu, da li imaš neke, kažem, ideje, ali nešto da tematski, ili nešto što bi volela na filmu da vidiš. Mislim, to je teško reći za kostim, teško zato što je, zavisi od mnogo faktora. Tako je, tako. Ali kao negde, jel ti stoji, ono... Pa, znaš šta, ja uvek volim Šekspira da radim u pozorištu, recimo, zato što način na koji može Šekspir da se igraš s njim, to je, ono... Retko šta, da, da može. To ima takvih, naravno, ali... Meni, recimo, uvek izazov Macbeth, recimo, kako to su fantastične podloge za razna vrsta tumačenja. Sad sam gledala, bila sad ove godine opet na tom festivalu u Berlinu, Teatr Treffen, i gledali smo, baš sam se verovatno i setila Macbetha. Čovjek radio sa tri glumca, sve igraju tri glumca, u smokinzima, u nekom bazenu, fantastično. Rešenja i kostimi sve. Način na koji se ne pregravi, jer otroje glumac jedno žensko i onda ona kada postaje Lady Macbeth, ona se skinu tu belu košu, oboje štikle, stavi crveni karmin i to je već transformacija. Igra detaljima, a opet tako, jasno. A sve da. Jednostavno, tako. Samo tri lika. Tako da, mislim, šta sve ti možeš da radiš? Da. Znaš, ne daju ti svi tekstovi tako veliko. Često pročitaš tekst koji je sjajan, ali je zaključan. Da, nemaš mogućnost da... Ne možeš da se poigravaš s njim i onda odeš u neki realizam, kao to je ta epoha, a Šekspir ti daje... I tu je zanimljivo meni rad sa rediteljima, kao što je Ana, koja je žena koja nema sujetu i te vrste i voli da sarađuje, da zajedno dolazimo do rešenja. Prvo što jako dugo radimo zajedno, što se zajedno razvijamo, dajemo jednu drugu inspiraciju, recimo kad smo radili Zločin i kaznu. I onda je bilo ideja šta da radimo sa kako da reši Zločin i kaznu. I meni, recimo, to bila inspiracija, ta sam dosta gledala Melvila Godara i to mi je bilo zanimljivo. I Lamete, Sidney Lamet, 12 dnevnih ljudi, uh-huh. čuveni film. Uh-huh. I kako je to, kao, znaš, da se to sve dešava u toj nekoj sobi, engleski su mi izrazi u glavi, izvini, pa sobi gde porote odlučuje o nečemu, znaš, da to budu te neke, to su te neke bele košulje, te neke kravate, te, uopšte taj, znaš, ta estetika tog egzistencijalizma 60-ih, to mi je bilo jako uzbudljivo za rešavanje, i Raskolnikov jedin imao belu košću, koju čak preslači na scenu jednom momentu, a ne iskoristila. To svi drugi imaju košće koje su blizu bele, ali nisu bele. Da, što može da bude neprimetno, ali u stvari... Ali, recimo, to je samo jedan kritičar primetio. Stvarno. I to je njemu bila predstava godin. Čak je primetio tu vezu. Da. Što je jako zanimljivo.
A recimo Ana Tasić je napisala, kostimi su neprimetni, nešto tako, potpuno besmislena da, neka. Pa ne mora kostim da bude, ne znam, rogove da mu staviš neko da bi bio primetan. To jestu finesa u kostimu koje bi trebalo da primetiš, s kojima se mi poigravamo. Naravno, jer to je tekst koji je specifičan. Ne možeš ti sad zločin i kaznu da rešavaš. Možeš, ali te nekad i tekst daje pravac i šta možeš s njim da uradiš, naravno. Kao što sam zbrodilo za lutke imala priliku da iskoristim masker, jer je to odrastanju. I ona kroz bajke, u stvari, govori o odrastanju, o životu jedne umetnice, razvoju jedne umetnice i o svim i bolnim temama. I onda ti, u stvari, kroz te elemente ti spajaš nešto što je u nama detinje, nešto što je u nama odraslo, nešto što je bolno, nešto što je umetnički, nešto što je ženski. Na milion nivoa možeš da se poigravaš s tim. Da. Kao recimo i Majko Hrabro sam, to mi je jedna isto domljenih mojih predstava. Mm-hmm. I one doba sjajne kritike Medenice, baš posebno ko sam ishvalio, a njega cenim kao kritičara. Ja sam recimo, zanimljivo je bilo kad sam otišao u Narodno pozorište da pričam sa šminkerom, koji je sad u penziji, stari jedan, kaže, ma da, znam, ja radio sam o Majko Hrabro 70-ih, to ništa, sve sivo, ispred, kažem, pa ne, ja Majko Hrabro radim drugačije, imaće crvenu haljinu sjajnu sa zlatnim resom. Molim? Pošim, šta? Kako ćeš, Majko? I to je bilo slatko, kako je taj sukob nekog... Da, doživljaja iz tvog, tako je. I Majka Hrabrost jeste uvek kroz istoriju tako rešavana, na primjer. I tako i Brecht radio, to su ta njena stara kola. A ja sam naprotiv, ja sam tu... Na kraju krajeva i moje iskustvo sa ratom 90-ih nije bilo kroz sivoću, nego kroz kič i kroz boje, kroz zlato, kroz, jer to je za mene spoj tog rata i profita rata i onda sam i te vojnike, dala sam im preko uniformi bunde, nakit, ja kažem, ali vi ste to pokrali iz tih kuće, i onda sam napravila taj neki spoj. To što je meni užasno zbudljivo. Da. Da je to kombinacija... Da ima priča za sebe. Sve ima svoju priču, čak i ako nije... A imaju tu zbudljivost nečeg čudnog, jer ti gledaš, ti kaš, čekaj, previdio ovi ovim raspalim uniforma koji imaju bunde i nakit i šljašti. I to je čarolija, u stvari, ovog posla. Tako je, tako je. U stvari, i koliko govori za sebe. A možeš milion opravdanja da nađeš za to. I umetničkih, i dramatuških, i estetskih. I narodnjake, i razmetljivost, i najniže, i najniža porive koji su uvek tako da se grabi, da se, znaš, možeš da objasniš na milion načina, znaš, a da to nije ono klasično, to su sad neki vojnici koji su prašnjavi, koji su ovakvi, meni recimo tu je zanimljiv jako sad Svetlana Scorsesov, poslednje iskušenje Isusa Hrista, film iz 81. Kako on rešio rimske vojnike. Da, skoro sam gledao, ali nisam ceo, zakačio sam samo deo, ali ne mogu sad da setim tog dela. Pa pazi, to je film koji se on jedva mučio da snimi, jer nije imao para, i onda su ga na kraju snimali onako jedva, i ti vojnici su onako raspali. Znaš, ti obično sami kad vičeš rimsku vojniku puno sjaju. Sve cool, da, pod konac, da. E sad, ovo je izazvano, prvo vratno nemaš tijem, ali je fenomeno, ti kad pogledaš, to je u tom momentu rimska provincija neka. Da. Mislim, kako ti zamišljaš vojnike, ti kad gledaš ove kadete, a realnost, oni su prašćeni, oni su prljavi, oni su polu raspali, i tamo ju ne šalju pare, ne šalju im pomoć. Da, kraj sveta, tako kraj je. Kraj sveta neki. Koliko je to uzbudljivo, kako su u stvari oni spojili. Dok su našli opravdanje i rešenje da to predstave. A ima i više života onda. Tako je. Onda nije samo neki kao dekorativni, kao neki lepi vojnici, neka priča, to je genijalno. A to je Harvey Keitel igra Judu, meni je to Da. To mi je. A reci mi, šta si radila od tih stranih produkcija još ovde? Jesi radila preko strane produkcije? Pa ne, uvek, znaš šta, meni su uvijek pitali ćeš ideš u Hollywood. Ja sam recimo imala priliku, moja profesorka je htjela da me šalje na postdiplomske u Ameriku. Ja nisam htjela da idem, jer meni u tom momentu, meni se na pola fakultete tata razbolio, ima srčani udar, operisao je, tri bajpasa. Ja sam tada stvarno s njim napravila neki novi odnos i ja nisam bila spremna da odem i nisam želela da odem. I dan danas ja ne bi otišla da živim negdje. To je neki moj stav. Ne, nisam mislio na... Okej, posebno sada. Ali ja kad bi otišla da studiram, šta da se vratim ovdje? Znaš, prekvalifikovana. Mislim sada kada si već ostvarena, kada si ime u svom poslu, možemo to da kažemo, da li si sad imala ponude, na primjer, da odeš da radiš ponude, to? Da, imala sam, ali... Ne mora Hollywood da bude, to može da bude bilo šta, Indija, može da bude i Britanija, može da bude Nemačka, pominješ je. Teško, oni jako čuvaju svoje radnike i to. Mi smo za njih i dalje provincija, znaš. To je, mi smo, ne samo mi, Bugari, Rumuni.
Ja sam sad eto mogu neku ružnu stranu rada sa strancima da pokažem, a to je, imala sam intervju u koroni, su me zvali za jedan veliki ovaj ogroman film koji tek treba da izađe sa Cate Blanchett, to je baš jedan od najvećih filmova onako tih godina u Evropi sniman, ali ne da budem kostimograf, nego deo sektora, sad nisu ni oni znali koja, jer sam dobila preporuku od jednog kostimografa stranog s kojim sam igru slučaja radila, i da vidiš taj intervju, znaš, ja uvek imam intervju, to je obavezno za svaki strani projekat, znači to je obavezno da imam intervju sa producentima i rediteljima. Tu, ovaj put, s obzirom sam bila deo sektora kostima, sam imala intervju sa costume supervisorom, to je osoba koja, ne znam, kod nas kad kaže supervizor, to se misli da neko ko nadgleda kostimografa, ne, costume supervisor je neko ko je kao tehnički direktor sektora kostima. Mm-hmm. Znači, da bi kostimograf se bavio svojom umetničkom vizijom, glavnim glumcima, on se bavi organizacijom, vođenjem finansijskog dela, pa si ti, kakav je to komfort za kostimograf. Da. I ovde, hvala Bogu, imam na strani produkcije, imam moju divnu saradnicu Milicu, koja je po profesiji kostimograf, ali eto, radi taj posao za sada. I onda si ti nekako rasterećen da se baviš kreativnim delom. Tako je. I to je fantastično, znaš, da onda ti kao kostimograf se ne baviš kupovinom Mofingera. Jasno. I uzimaš energiju na to, znaš, i onda ti ovaj čovjek se bavi ko je kad završio, kojim overtime, kontinuitetima, znači svim tim nekim tehničkim, to su ogromni filmi da toliko, mislim, treba ti neko ko s time bavi. Dovodi se u pitanje, da. Tako. I moj intervju, on kaže, evo, mi smo ovde, i ovako pitao, gde smo mi? Bugarska, Mađarska, tako nešto. Da, jasno. Pazi, možemo mi da se ljutimo koliko hoćemo, oni su velike zemlje, bogate zemlje, i to ono što smo pomenuli pre razgovora, sve manje ceni Zapad, jer sve više vidim koliko je on na krvi manjih nacija i manjih zemalja u stvari tu svoju moć napravio. Mm-hmm. I ti kad pogledaš koliko oni to sa te pozicije neke nadmoći gledaju, kako su mi svi njima tamo neki ono, građani trećeg reda koji tu rade za njih, ali nisu svi takvi, naravno. Naravno. Nego to ti govori koji je njihov odnos prema, znaš, da oni, da. A malo i neobrazovanje. Da, malo što možda oni ne znaju ni mapu Evrope. Tako mislim, ne znam ja mapu Amerike. Ja ne znam, sam mi kao sam u Teksasu ili u, ne znam, da, negde, možda ni ja ne bi. Ali sigurno znaš bolju mapu sveta nego prosječan Amerikanac ili, razumeš. Što nije teško. Da, vas. Što, nažalost, nije teško. A ovo nisu prosječan, ovo su ipak neki ljudi koji rade ovom poslu. A u ovom slučaju ništa se nije desilo od tog projekta, meni se ta tata nažalost razbolio od raka i umro, i to je baš bio grozan period. Ali interesantno kako su me preko te preporuke, a mi smo samo imali jedan intervju. Mm-hmm. Tako da u stvari nikad ništa nije za džabe, nijedno naše obrazovanje, znanje, iskustvo. Mi smo samo pričali, ja sam im otvoreno rekla da mu se ne isplati da mene ovde angažuje iz Srbije da recimo se bavim materijalima, jer bi onda morao šalju u Srbiju, mi nismo u Uniji, carini i tako dalje. I mi na kraju, onda su mi zvali da budem supervisor, jer im se razbolao taj glavni supervisor, tad mi je tata baš bio u najgorem stanju i ja sam to odbila, što je ono stvarno vjerojatno najveća ponuda koju sam imala, da. Ali nekako se ne sekiram. Stvari dođu kad treba. Kao što vidiš, dakle, mi sve slučajno dođe. Ne, dođi kad treba. Dođi kad treba, da. A nekad bi ja volala. No. I onda su me pozvali u Grčku da radim kao supervisor na jednoj ogromnoj seriji Daisy Jones and the Six, po nekoj čuvenoj knjizi. To je serija koja je 9 Emmy-a dobila, ogromna. Bila je užasan hit u Americi, kod nas se nikad nije ni prikazala. A što su u Grčkoj snimali? Snimali jednu epizodu na ostrovu Hidra. Ostrov Hidra, to ti je mondensko ostrov, to svi obožavaju. I baš je taj reditelj insistirao. A serija se dešava 70-ih o nekom, to je lažna biografija o nekom bendu koji stvarno nikad nije postojao, ali je sve kao neka, kao lažni dokument, maltene, i takve knjige, i su, mislim, nisam je ni odgledala, kod nas nemamo. Dobro, nije bilo, okej, okay, jasno. Nije bilo, jasno. Ali je dobila Emija za kostim, što mi je super, i ta kostimografkinja je divna, divna, ona je žena koja radi onaj čuveni film Clueless. E sad, on je čuven u kostimu, jer on je obeležio epohu, to je recimo od surane 90. Alicia Silverstone. Da, ne mogu da se setim, ali ne, u glavi mi je, znam da, na koji da, misliš, ali ne mogu sad da se setim, ono. I nas dve smo se tako dobro uklopili, jer ona je tačno ta vrsta čoveka. Ona je iz radničke porodice, ona nije završala nikakve fakultete, to je kod njih običajeno. Počela jako rano da asistira, da zarađuje. Iz prakse krenula, i sjajno, onako vredna, radna, posvećena. I nekako su ljudi koji su vredni, radni uvek svuda u svetu, odakle god bili, razumeju. I mi smo se i dan danas i dopisujemo i čujemo i zvala me da dođem, naravno. Ja nikad te pozivno iskoristim. Ja sam tu malo lenja, meni to nekako. Da. Ne volim da nekomu ono, smetam, da. A zvali su mi London i svuda, ali nema veze. Doći će to na red kad bude vreme, uopšte se ne sekira.
Ali hoću ti kažem, eto, da u stvari ljudi koji su dobri u svom poslu i dobri u smislu posvećenosti, ljubavi, poštenja, u tom smislu dobri. Ne marim ja nečiji talenat, nemam pravo na to, ali mogu da kažem da smo se nas dve stvarno uklopile sa Grcima koji su katastrofa, samo za izlaske i druženje. Ali to mi je bilo super iskustvo i to je neki moj izlet van, bez, gde nisam imala ni jednog čoveka koji iz Srbije, ni jednog čoveka, ni jednog saradnika koji mi je tu, da kažem, čuvao leđe, uslovno rečeno, jer taj čovjek koji mene preporučio da njega zamenim, on nije ni došao, on je ostao u Americi, taj supervizor, tako da sam ja tu prvi put imala reality check, ja, u odnosu na ceo svet, sama, i to Amazon, ogromna serija, i onako sam baš sebe, baš sam bila ponosna na sebe, pa nisam iznenadila, nego nekako reality check prvi put, da, što je dobro. Jer nekako ovde uvek misliš, pa dobro, super sam, svi me hvale, se dobro ide, ali dobro, ja sam tu svoje na svome, imam svoje saradnike, normalno da dobro funkcioniše. Da. Ovo je stvarno bio onako dobra provera. Reci mi, šta sad radiš? Je li ima nešto što možeš da pričaš? Pa pazi, sad trenutno... Ili da je gotovo, a da se kuva, da je u postprodukciji ili nešto? Pa imam ta serija, Miss Scarlet and the Duke, to sam radila petu sezonu, smo snimali, to je 19. vek, to je onako za epic dramu i za, što ja kažem, američke RTS, za PBS. I to je onako lepo, 19. vek, divna epoha i peta sezona, već smo onako svi ispraksali. Da, ispraksali, malo. Da, u tome, i to je onako lepo, u stvari ja sam malo imala otpor prema tome da radim jedno te isto, ali sam onda shvatila da je to dobra prilika da čovjek uči, nekad je na isto možeš da naučiš, da. A ono čemu se baš radim, to je Return to Silent Hill. To je film koji je, to čak nije klasičan horor, to je po igrici koja je 2000-ih ranih bila jako originalna igrica i ljubitelji igricu obožavaju tu, tu igricu i taj film je onako bio jedan od jako popularnih u svom žanru i jedan od, onako kažem, možda i tad nije bilo toliko običajno da se snimaju filmovi po igricama i po tome je bio zanimljiv, nije bio jedini, ali stvarno... Dobro. I režirao je Francuza Christopher Gans, koji je radio Pakt sa vukovima. Dobro. I radio je, šta je još radio da mi znamo, i još neke filmove sam. Pa, ovo je dovoljno, ali to je baš bilo. Ovo je, da, i oni sad, oni su međuvremeno snimali par nekih verzija koje su loše prošli, sad se on vratio da režira. I on je bio toliko težak za rad i zahtevan, ali je jako i zanimljiv i srećito. Eto, baš sam ponosa što sam sa njim radila i to sad treba da izađe. Ja se radujem tome jako. A čekaj, je li to kod nas snimano? Snimano je kod nas i u Nemačkoj smo snimali mesec dana. Prošlog leta baš sam ceo jun proveli u Minhenu, Augsburgu, Landsbergu, u tom Penzing studiju. Da. Jer je nešto sa Nemačkom bila nekako produkcija, tako da eto, tome se jako radujem i to treba da izađe. A znači, a ovde nešto trenutno? Pa, znaš tako, Bog da, treba bi još jedna sezona, 12-3. Ja sam radila ove prve dve sezone, odnosno prvu i drugu, i to je onako serija koju mnogo volim, jer je rediteljka isto, eto, meni takva karma sa ženama, da se dobro razumem rediteljkama. Ona je sjajna, ona je onako, voli kostim, jako je važno, super se razumemo što se tiče estetike, jer sam se ja malo oslobodila, znaš, čovjek, dok se oslobodi svih naših kompleksa, svih ovih toga da si iz male zemlje, da sebe ne ceniš dovoljno, a da opet sebe ne precenjuješ, da nemaš neku iluziju o sopstvenoj vrednosti. Jer mi moramo da shvatimo da smo ekonomski i geografski, nažalost, u lošoj poziciji. Da. Ja po obrazovanju sam obrazovanja svih mojih kolega, sigurno od stranih, od većine s kojim sam sarađivala, ali oni imaju tu dobru poziciju da su iz tih zemalja i to je nešto što je tako kako je. Ali, sa što sam to počela pričam? Pa, vezano za taj projekat, za 12 reči što očekuješ ako... I onda sam se oslobodila i shvatila da neko ko sam došla dotle i da zaslužujem da radim ono što mi je zanimljivo, uzbudljivo i da... Mada je uvek nađem nešto zanimljivo i uzbudljivo, ali ona je stvarno žena koja mi dozvoljava da se tu poigravamo s estetikom, da malo drugačiji pristup imamo, da ne koristimo, recimo, što mi je muka, ne odsuđujem, naravno, sve u redu, sve... da ne koristimo one lažne Gucci trenerke turske, da potpuno drugi neki, da nama inspiracija više Balabanov, Brat 1 i 2, ako se sećaš tih filmova, da ti mafijaši nisu ti neki u tim fake trenerkama, nego su to neki onako ljudi iz nekog braka, da sam ja isto razvijući se shvatila da film i serija mora da ima svoju estetiku, da realnost kad staviš u film, nije zanimljiva. Nije zanimljiva i ne deluje realno, deluje lažno. Ili može da bude samo na moment, a posle toga izgubi vrednost, prosto, a ovo drži. Da mi u stvari moramo napravimo svoju estetiku, kako god ona bila, kako god se dogovorimo. Kao što si rekla za pozorište, ti uđeš u pozorište sa
s tim da pristaješ da to nije pravo, ali opet gledaš sa istim žarom. Jer ti očekuješ da ti neko nešto pruži, ne da ti neko prikaže nešto. Da, da. Nego da ti nešto ponudi neko preispitivanje, neku priliku da i ti budeš deo neke magije, da i ti nešto preispituješ, da se pitaš, da istražuješ. Da... Pošto si sad već dovoljno u poslu, da li ti se dešavalo da to sarađuješ sa mladima dolazećim novim kostimografima, pa da li prepoznaješ da među njima ima dostojnih naslednika ili da li opada kvalitet novih generacija kao što u svemu opada? Pa znaš kako, sad ja ne znam, pitam se sama da li sam ja postala ono, da li sam ja sad ona sredovečna, znaš ono što jeste, sad smo mi u tom srednjem dobu, u kojoj ništa mladi ne valjaju, možda su oni samo drugačiji. Uh-huh. Ono što primećujem to da obrazovanje, mnogo niži nivo obrazovanja, ja mislim da je to loše, jer ne možeš bez obrazovanja da budeš, što kažeš, da imaš kritičko mišljenje, da imaš širu sliku, ni da radiš. Možeš ti da radiš svoj posao, naravno, mi možemo svedemo kostim na stvar ukusa, eto, ja, meni je lepo da imaš, ne znam, ono, da svedemo na to, na neki zanat samo, eto, ona žena je bogata, pa ne znam, ima skupu haljinu, mislim, ali to nije to, meni to nije to, nije, pozveš ti ipak mora da ima neki spektakl u sebi, ali ne, mislim, spektakl u smislu da, jasno. Vatrometa, nego spektakularnost u smislu nečega... I najmanjeg detalja, a da ima smisla. Da ti daje neku drugu dimenziju života, neku drugu mogućnost, znaš, da život je toliko toga, ti to pozveš što možeš da vidiš. Tako da ne znam, ne mogu da, u tom smislu ne znam koliko sam realna, da primećujem da su ljudi manje obrazovani i da manje znaju, ali opet i u mojoj generaciji je bilo toga. Znaš, ja sebe zaista ne smatram za klasičnog kostimografa. Znaš, a mnoge moje kolege starije i moje generacije, a mnoge su i više od mene, hvala Bogu, im se ovaj posao svodi na neki zanat. Znaš, kao ovo mi je lepo, ovo mi nije lepo, lako ćemo to da pokrijemo, da glumac bude zadovoljan i idemo dalje. Naravno da svi želimo da budu glumci zadovoljni, ali ja želim glumce malo i da izazovem, da i oni, da malo, ja volim da s njima uđe malo i u sukob u nekom smislu, ne mislim pravi sukob, nego da uđemo u neku konfrontaciju, šta je on zamislio, a šta mu ja nudim. I da nađete zajednički... Da njeg izazovem, da i on vidi nešto novo. I uglavnom budu jako zahvalni. Baš zato Majko Hrabrost, jedan glumac divni iz Narodnog, prvo nije htio da pristane na neku moju ideju da bude poluga u nekom zlatnom glumu. Međutim, ili tako da budu našminkani u zlatu, ja tako se uvijek poigravam sam tim nekim, kako da kažem, to su poigravanja sa nekom estetikom, sa nekim nivoima za mene, bar koji izlaze iz onako običnog i dosadno. I posle mi je bio zahvalan, jer on sam nekako bi, i kad god se sretnemo, to je njemu zanimljivo, kako smo se nas dvoje malo, da kažem, posvađali, hajde da budem iskrena, oko tog njegovog kostima, kako je on zamislio, šta je njemu komforno, nekako da i njih nateram nekada da izađe iz komfort zone, a i oni mene na kraju krajeva, znaš, da preispitam svoje odluke i da možda nađemo neko treće rešenje koje u stvari i za mene neočekivano. Daj ti je zahvalan glumac zato što ste imali sukob da on shvati. Tako je, i da je on i ja izađemo iz tog bogatiji. Tako je. A to je suština našeg posla. Jeste. Kao što i publika, nadamo se, izađe bogatija i mi da izađemo bogatije. Tako je. I toliko toga da naučimo. Ali često budu i stvarno ovci, ja sam naporni, teška, ali ne budu uvek. Ima zaista i glumaca koji jedva i čekaju. Jedva čekaju da im ponudiš nešto drugo. Da, nešto što nisu zamislili. Tako je. Tako da različiti smo, znaš, nekima. A to opet i nesigurnost. Niko to sad ne radi zato što mene ne voli i ne poštuje, verovatno. Mada nekad tako izgleda. A često i taj modern pristup su preuzeli. Znaš, jer ti u Hollywoodu neki glumci, a to je 1% glumaca, možda i manje od 1%, koji stvarno prodaju filmove, njima njih puštaju da oni biraju i kostim, da, i šminku, i menjaju tekstove. Jasno. Ali ja mislim su sebi, on opet videla žaba da se konjikuju, pa nisi ti taj lik, čoveč. Da. Znaš, i jasno, kostimografa jasno. Neki koji su takve zvezde da nema pogovora, sve se nosi, šta oni daju, znaš, to sad... Ne možemo sad mi da se poredimo s Hollywoodom, znaš, ajmo onda svi da se poredimo s Hollywoodom. Kažu, i po svakom segmentu, da. Kad mi kažu tvoje kolege, koliko zarađuju Hollywoodsku, kažem, pa i Hollywoodski kostimografi više zarađuju, ne razumijem, mislim, oni su milioneri. Da. I ne samo Hollywoodski rasvetljivači, i krojači, pa i kolači. Pa zašto dolaze kod nas, zato što je jeftinije, nisim, pa naravno. Tako je, sad kao, znaš, onda mi je smešno kad su glumci tako, uzmu jedan segment, pa kao kopiraju, a većina, eto, iz mog iskustva u hollywoodskim glumaca, ne pravi pitanje o kostimu. Ne meša se. A zato što to nije njihov posao. Ne meša, čak malo i onako ti bude čudno da ti
nemaju nikakav odnos. Jedan, ako im je nešto neodobno, ako ih steže, da. Ali kad dođu naši glumci, to zamisle ovako, onako, ko vas uči da vi zamišljate? Dobro, doduše, vi sami radite vežbe. Kao što i mi sami radimo sve bilo matematiku. Onda vratno morate misliti o kostimu, što je dobro. I onda a to je u tom segmentu, a to nije u segmentu profesionalnog pa dobro, rada. Vratno onda se oni posle zaborave da to... Ljudi se zaborave, znaš, kad neko kaže, pa nije mesto da slika stoji tu. Čekaj bre, pa jesi scenograf, razumeš, da. Jesi šta sad imaš da razmišljaš o tom? Ne, prosto imam, znači ima sad različitih stvari, ali glumac je lutka. Mislim, ajde realno da budemo, ti izvodiš rad tako. Taj. I ako pričamo, tvoj deo je da ti tu uradiš najbolje što može, a ne da ti izgledaš lepo u tom kadru, brate. Ili da znači, se ne vidi celulit, ili da, ok, ispoštovat ćemo to ako koliko možemo. Može ako ne kvari smisao scene, kadra ili potrebe tako. Reditelja ili na kraju celog projekta, a ne da... A opet s druge strane, ako se neko loše osjeća u kostimu, ne, onda ne ga treba. Loše i nosi, tako i onda, i, tako da ja ne volim ni da budem isključiva... Ali da to bude iskreno, a ne da bude usiljeno, razumiješ? Tako je. Ali dobro. Ima svega. Da. Ajde da privedemo kraju, dosta sam te mučio, a reci mi... Ne, ja dosta te budavila. Ne, ovo je sjajno. Reci mi, ima li nešto što, o čemu si možda htjela da pričaš, a da, eto, prosto nismo razgovarali, a htjela? Ne znam, iskreno ti kažem, zašto sam skoro imala taj neki intervju za Euronews, pa ne bih da se ponavljam. Ne znam, bukvalno ne znam za moj posao što bih rekla, ali ono što sam shvatila... To je da, kažem ti, da je moj pristup nekako malo atipičan, ja ne znam da li je to dobro ili loše, i da, u stvari, eto, ako neko se ne osjeća da pripada tu, da mu je to možda ohrabrenje, da ne moraš da se osjećaš da pripadaš i da je tvoj put isti kao drugih, da bi bio dobar u nečemu, čak naprotiv, često, baš iz drugog ključa si možda i bolji jer si drugačiji, znaš. Da. Eto, to je možda nešto što bi ja donala kao zaključak i možda neko hrabrenje nekom, a to vratno važi za sve poslove. I vrlo važna stvar, a to je što je važno da nekako ne glorifikujemo svoj posao. Jer svako od nas bi mogao da radi bilo koji drugi posao. To smo pričali na početku, možemo i na kraju. Da je važno voleti ono što radiš, da ne moraš da radiš ono što voliš, jer ti kad si mlad ti ne znaš šta voliš, to je toliko okolnosti. Mi jako mladi moramo da odlučujemo o svom budućem cijelom životu. Ti čovječe sa svojih 18 godina. Možeš da odlučiš kako će izgledati tvoj život. Da, ti ne znaš... Mali broj ljudi to može, a ne da, i da zamisli samo, a ne da... Tako je, tako da su to neke stvari koje nam se često usput i menjaju, i to je dobro što u inostranstvu ljudi često menjaju profesije, kod nas je to malo nezgodno, jer smo mi... Pa nekako smo mi delimično u socijalizmu u najgorem smislu, a i u kapitalizmu opet u najgorem smislu. Znači, mi smo zadržali taj socijalistički obrazac da bereš posao i ceo život si u jednoj firmi. Ali to više ne može. Mi nemamo tu vrstu socijalizma, nemamo tu vrstu firmi državnih, nemamo sindikate, nemamo ništa. Znači, da je, a nikako da usvojimo da je promenjivost okej, da ljudi sa 50 godina, sa 60 mogu da promene profesiju, rade nešto drugo. Da, pa dobro, ja se nadam da mi, pošto ulazimo u tu generaciju, razumeš, blizu 50 i sve, onda imam utisak... Ne, preteru, ja se divim, još nisam blizu 50. Ja sam blizu, mislim, nisam 47, nis. Ali opet... A ti si stari od nas? Da, nisam pa dobro, ne znam, koliko si... Čekaj, četiri. Upa, dobro. Da, ti si baš kao ova moja klasa. Kao klasići, oni su 81. Pa zato što sam sa njima studirao, ja sam kasnije upisao, da. Onda, hoću da kažem da ja se uvijek divim ljudima koji u kojim god godinama da su, ne libe se da upoznaju nove tehnologije ili da uzmu da šetaju, da planinare, da slikaju, da rade sve ono što nisu mogli da rade tokom svog života, razumeš, iz opravdanih i neopravdanih razloga, i nije bitno. I onda sebi otvaraju novi period života, uopšte nije bitno koliko imaš godina, mislim, jel tako? I onda te to čini živim i stičeš nova iskustva, nadgrađuješ sebe i time... Život je još lepši, po meni. Ali jeste, ali društvo kod nas ne ohrabruje to. Znaš, mi stalno imamo, pa... sad, temu koju bi pričala, ali neću sada, naravno, to je taj odnos kod nas. Ja ne verujem u te patrijarhe to, ali zaista nekako mi kod društva stalno nešto osuđujemo. A to je opet iz nekog kompleksa nas, vidi ovog ima 100 godina, šta se sad, ne znam, zaljubio, ili šta sad uzeo da planira, ili šta se oblači ovako uzeo da vežba, pa šta... Pa, znaš, kao nekako ne ohrabrujemo jedni druge da je sve okay, da je okay da. Sa 70 godina krenuti u teretanu, početi da brineš o svom izgledu, možda do tad nisi, pa si se odlučio ili... Ne, stvari jesu čudne, ali zar nije, meni je fantastična vest ako čujem da je neko sa 60 godina upisao da studira nešto. Ili zar da to studira, nije? Pa da, ali zar... to si ti, znaš, mi smo malo drugi. Ne, okej, okay, naravno, ali opet i to je stvar osvješćivanja. Tako znači, je. Zato što to prvi put kad čuješ, svakome je to čudno.
Razumeš? I to je ali... privilegija. Jer pa privilegija da ti možeš u svim godinama da učiš i što kaže privilegija biti živ i osjećati bilo šta ti. Znaš, kad meni kaže kao, kako ovo, kako ono, pa sve okej okay, u svim godinama, dok god smo živi, sve okej. Okay. I da učimo, pa, i da se zaljubljujemo, i da menjamo stil, i da menjamo profesiju, i da menjamo društvo na kraju, i da izlazimo ako nam se izlazi, da idemo na koncert ako nam se ide. Da, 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 nekako, da, da. Stalno moramo se borimo sa razbiju te predrasude, a to isto je jedna od uloga umetnosti na kraju krajeva. Da se razbiju predrasude o životu i da, da je život više od ono zacrtanog puta. I time da završimo, Ljupka. Ljupka! Da, eto, malo ljudi te tako zove, ali tako ćemo završiti. Hvala ti mnogo što si odvojila vreme da, da budeš u Utopija podcastu. Mnogo mi je drago što smo se ispričali i stvarno se nadam da, da će, eto, nekome možda tvoja priča da pomogne da donesu odluke da nešto ne treba sputavati kod sebe, da se neka treba prepustiti ovo sve što si pričala i da treba verovati da put koji prolaziš da te čini onim što jesi i da će te to na kraju učiniti još jačim i sigurnijim u sebe. Tako da mnogo ti hvala što si došla i vidimo se negde na predstavi ili u saradnji nekoj. Ajde, više, tako dosta. Da, ajde, kada ćemo više, nismo pa zoni fora radili. 100 godina. Hvala tebi na svemu, divan si ti. Svako bi da radi samo ono što mu prija, znam da nemoguće to je, zato moram utopija. Posejao sam seme, slušam, pratim da proklija, da li je odgovor za sve probleme utopija. Utop, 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 utopija, podcast utopija, podcast utopija, utopija. Utopija podcast.